Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka za svakoga ko ima nekog svog u inostranstvu, ko tamo živi i radi, za svakoga ko se možda lomi da li da ostane ili da ide negde i za one ljude koji su odlučili da ostanu pa nisu sigurni kakvu su odluku doneli. Šta je to što nudi Srbija, posebno Beograd, jer ljudi iz Beograda idu više u inostranstvu i kada se vraćaju, najčešće se vraćaju upravo u Beograd. Prikazat ćemo ispovesti ili priče naših ljudi iz regiona koji su otišli da žive i rade u Nemačku, Kanadu i Sloveniju. S tim da nisu u pitanju samo sezonski poslovi 3-4 meseca pa da se vratimo, već ljudi koji su otišli jel da tamo i ostanu. Sa nama je gradonačelnik Beograda. Dobar dan, poštovanje i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Prvo pitanje je onako malo više emotivno. Kad god razgovaram sa tim ljudima, oni kažu ako si spreman da zauvek budeš građanin drugog reda i vi imate neke iskustva i po drugim kontinentima, onda idi i probaj. A sa druge strane, nikako nam nije lako to da prihvatimo, zato što kogod je došao u Beograd, nikada nije bio građanin drugog reda. I da li iz unutrašnjosti ili iz inostranstva? Ili imate isto iskustvo? Pa, uopšte, tema je vrlo zanimljiva i izazovna je i u oba pravca. Osnovno pitanje je možda zašto ljudi uopšte razmišljaju da odlaze u inostranstvo. Prethodnih decenija je to bilo vrlo često. Različiti su aspekti. Nekad meni je najbliže bilo i najviše mojih prijatelja zato što im je to bio neki poslovni izazov. Dugo je ovde vladala atmosfera, a šta god ovde da uradiš i kako god ovde da uspeš, uvek ostaje neko pitanje kako bi to bilo u nekom koordinatnom sistemu svetskom i u nekoj svetskoj metropoli. I mnogi ljudi tek tamo kad posle toga pokažu da su uspeli, onda im priznajemo uspeh, što je potpuno pogrešno. To je jedan moj utisak. Sledeći je utisak da je mnogo teško u inostranstvu. A zašto mislim? Pa nekad po nekima 2 godine, po nekima 3 godine, po nekima 5 godina. Znači prve 2 godine koliko god da ste dobro znali, da znate jezik, koliko god da ste uspešni u svom poslu, postoji jedan jako težak period. Kaže se da posle, ne znam, smrti u porodici, razvoda, u stvari je jedan od najvećih stresnih faktora, u stvari preseljenje u drugu sredinu. I onda, posle te 2 godine koje budu jako teške, ja sam sa mnogim svojim prijateljima razgovarao, uglavnom su takva iskustva, naredne 2-3 godine su takođe dodatno teške, tako da je tih 5 godina u stvari potrebno preživeti. I jednostavno, ima ljudi koji su takve biljke da se ne daju presaditi, koji jednostavno, da li zbog nostalgije ili iz već kojih razloga, na kraju se ipak vrate. Ali isto tako je bitan faktor da li imaju gde da se vrate. I oni koji imaju gde da se vrate, uglavnom ne izdrže taj veliki pritisak koji inostranstvo nosi. A Beograd, opet da se vratimo na Beograd, je grad koji, i kao što ste i vi rekli, jednostavno i daje šansu ljudima koji dolaze i jednostavno prihvata ljude. Ja ne znam da li je neko od njih, to verovatno vi bolje znate, da li je neko od njih ikada osjećao da je građanin drugog reda ili da nije prihvaćen. Ja vidim da oni zaziru u mojoj zgradi, ima stranih državljana. I kada im priđete i kada kažete ajde unesi to, pričuvat ću ti decu ili ne znam, čuvaj ti decu, pomolj, ajde aj komšija da ponesem, oni malo onako zaziru od nas. Međutim, koliko vidim, a nisam stranac u Beogradu, čini mi se da se brzo adaptiraju i da im prija. Pa sigurno da je taj neki u svakodnevnim kontaktima, taj neki naš odnos prema ljudima koji dolaze iz drugih sredina je otvoren i dobar, ali je ta neka emotivna dimenzija koja ne može rečima da se objasni kod nas specifična i to je ono što pravi razliku između nas i drugih. U mnogim uspešnim, bogatim zemljama i u Evropi i u svetu postoji ta emotivna distanca, ta emotivna hladnoća, koliko god da su ljubazni, koliko god da je najstumitiju na poslu. Koliko kad izađete iz firme, ako se sapletete na ulici, više vas ne poznaju. To je taj, ja sam imao tih situacija gde sam srećan u liftu sa nekim od kolega, razgovaram kada izlazim iz bolnice i to je toliko jedan prisan kontakt i posle toga 20-30 metara slučajno se ponovo sretnemo na semaforu, on gleda čovek potpuno drugačije, jedan drugi odnos. Ne prepoznate jednostavno. Tako da
Oni su tu... Ovo što ste sada rekli je više nego dovoljno da kod nekoga prevagne u odluci. Sa nama je Miki Panković. Dobar dan, Miki. Nećemo na vi, jel? Nećemo na vi. Miki, o razmišljanju o odlasku u inostranstvu plus troje dece koji svako od nas kao poželi. Ja ne mogu više da podnesem, mali privrednici posebno. Samo nek idu odavde, neka se spasu. Ti imaš tu drugačiji stav. Pa ja sam rođen na zapadu, u Berlinu živeo. I puno puta imao priliku, možda i desetak puta čak u svojoj karijeri, i dobio neke ozbiljne poslovne ugovore, da ponude sjajne, da ostanem i u Londonu, i u Amsterdamu, i eventualno u Americi. Međutim, o čemu se radi? Nekako, moja odluka je u stvari da idem tamo gde je meni bolje, dakle, gde sam ja svoj. Ja nikako ne mogu biti svoj u nekakvoj sredini, ne znam, u nekakvom Beču, nekakvom Londonu. A šta ti znači da si svoj? Pa to je ključ. To je ključ, jer nekako to je primjer moje deci, da i oni postanu svoji. Znaš, to je nekako ključ. A šta znači tačan svoj? Pa biti srećan zapravo. Znaš, jer nekako, gledaj, nije uopšte poenta kod mladih ljudi koje često viđam da imaju nekakvu želju da negde odu. Ja imam utisak da je prvenstveno negativna konotacija njegove sreće ovde, ali ja imam utisak da u stvari nekoliko ključnih elemenata igraju ulogu. Dakle, ko je stvarno agilan, vredan, tačan, spreman da se žrtvuje, spreman da uči, spreman da radi? Ne da je Srbija mesto za njega, nego je to bogovska mesto. Sad si upravo rekao jednu stvar koju je jedan Hrvat u svojoj ispovesti biće emitovana rekao, a to je da mi ovde, ako bi radili toliko koliko radimo u Kanadi ili u Nemačkoj, i ako bi se tako organizovali, nikada niko odavde ne bi ni otišao. Sa nama je John Bosnić sa najvećim iskustvom života i u Japanu, i u Kanadi, i u Americi. Šta je najprivlačnije kod Srbije? Zašto si došao ovde i ovde ti rastu deca? Narod. Broj jedan. To je najvažnije. Obične ljudi su otvoreni i bistrije nego što sam vidio bilo gde drugo. Živio sam u Parizu, živio sam u Tokio 18 godine, živio sam neka vremena u Londonu, u Washington, u New York, Montrealu. Nigde nije toliko otvoren kao ovde. Ali to je važno, ali to je najvažnije. Ljudi odavde odlaze zbog veće plate. To je najvažnija stvar što može da se kaže o jedan grad. Grad je gde skupi ljudi. Ako ljudi su hladni i neće da govore između sebe, to znači taj grad, bilo koliko je lep, bilo koliko je dobro organizovan, nije grad nego mesto gde ti radiš i vraćaš se negde drugo. To znači, mislim da mi imamo sreću da živimo ovde u Beogradu, ali ja u isto vremena mislim da imamo mi problem ovde u grad što je suviše koncentracije u jedan grad. To je problem što su oni imali u Tokiju i oni radi teško da to pomere. Skoro 100 ljudi dnevno naseli Beograd. Gledaj, pravim razliku između Tokiju. U Tokiju imamo u region Tokiju 35 miliona ljudi. Pa to je dosta. U mojim komšiluk ceo Beograd može da se stavi na polovina komšiluk gde sam ja tamo. Ceo Beograd? Da. Kompletan Beograd i dalje region. A stvari je ovako da više jedan grad dominiraju država, manje ima demokratija. To je poznat stvar i to je zašto ja bih mislio da jeste smo stigli na neki dobar nivo ovde u Beograd, ali sada je vreme da mi držimo i izgradimo neki dva, tri druge centara u Srbiju gde može bude zaposleni u ministarstvo, gde imaju organizacija kao u ceo država, a ne treba da se pomeri mesto da živi u Beograd ako hoćeš uspešan karijer. A to treba planiranje. Sad jedno onako blentavo pitanje. Se poznaju ti ljudi međusobno u Tokiju? Koliko otprilike ima stanara u jednoj zgradi? Pa to ima mala zgrada i ima stara zgrada. Se poznaju, se druže? Ne, ja sam živio, kad sam tamo stigao na početku, živio sam u kuću, stara, drvena kuća, što ni jedan Japanac nije voleo da živi unutra, zato što je bio, oni su mislili da je neki duh tamo, od čovek koji je sam sebe ubio, tamo živi i neki put
Ja nisam ga video, ali svi drugi su ga videli. On dolazi da stavi kuvert, da stavi jorgan ako je hladan dan i tako dalje. Ali ja ne verujem u takve stvari. Ali ni jedan Japanac nije tamo ušao. I naš komšiluk tamo u Tokiju je bio najbogati komšiluk. Mi smo imali drveni šator, u suštine drveni barak, a na druga strana čelična kuća, kompletan čelična kuća za dva Lamborghinija. A mi nismo imali ni toalet u našem. Mi smo doveli ljudi da pravi toalet u našem stanu. Mi smo stavili betonirana pod, a tako smo mi imali u sred najbogati komšiluk u Tokio jedan nezavisne luda kuća, ja bih rekao. Ovo je najbolji početak ove emisije. Sa nama je Nebojša Glišić, međunarodni arhitekta, ne znam kako da najavim čoveka. Dobar dan. Isto nećemo biti licemirni, bit ćemo na ti. Nebojša, zašto, šta ljude vezuje da ostanu u inostranstvu? Smejala sam se kad sam pregledala klipove Bosanaca koji žive u Nemačkoj i u Kanadi, tako dalje. Svaki odgovor je bio pa kredit, kredit, kredit. Da, ovaj, kredit je verovatno jedan vrhunski mehanizam kako se ljudi koji se ćape sa Balkana vežu za zapadnu Evropu, ovaj, to bude sve onako primamljivo. U stvari, na dugoročne staze ovaj, Zapada dobije sjajne stručnjake zakačene za kredit. Ba, Beograd je magnet i ja koliko god pokušavam da nađem tu meru. Ja sam mislila da si ti u Luksemburg. Jesam, evo, sleteo sam, da. Opet si se vratio, pa šta te vuče? Jedan, da se pohvalimo. Znači, prvi put u istoriji, zahvaljujući nekim divnim ljudima koji su sklopili karticu, Beograd i Luksemburg imaju direktnu liniju, znači koja nikada u istoriji nije postojala, tako da sada to ide lakše i jednostavnije. Pa, Beograd ima tu neku hemiju koja uvek vuče nazad. Znači, gde god odnim i gde god živim i gde god radim, znači, na nemesečnom, ali bar dvomesečnom nivou mora ta doza Beograd da se popije iz Srbije, jer tu hemiju koju on ima i tu širinu, svi gradovi, ovo sada što ste i rekli, imaju te neke dobre energije, čudne energije, ali ta povezanost ljudi, zgrada, hrane, ambijenta, ta socijalizacija, ta neposrednost kako čoveka prime u društvu, ako ga ne poznaju, gde možda sedneš za bilo koji sto da pričaš bilo kim o bilo čemu, je prosto nešto što ne može nigde da se nađe na svetu. Znači, sva mesta imaju neke super stvari, ali kad spakuješ to što ima Beograd i što ima Srbija, je nešto što, ja sam preko 60 zemalja obišao i u njima živeo, radio. Retko koje mesto je tako, jednostavno, ne postoji možda prava reč kako te primi Beograd i kao stranca, a tek kao domaćina, tek ja nisam negde ni jedno ni drugo. Našli smo tu neku našu zajedničku ljubav i volimo se evo već nekih 30-ak i nešto godina. Sad ćemo pustiti reklame. Nemojte da mislite da će ovo biti neko hvalisanje. Biće tu dosta problema, zato što ćemo ići od ispovesti do ispovesti, tako smo nazvali, ljudi koji žive preko i oni kažu i zašto su otišli, neki od njih govore i zašto su se vratili. Imaćemo uživo uključenje iz Slovenije, tamo je sada Srđan Olman, koji od sve prelepe priče besplatnog školstva i tako dalje, koje sam ja pročitala danas, javio da je šišanje platio 18 evra. Muško šišanje, mislim ono šišanje mašinicom, nije nikakvo 45. Šišanje. 45. Miki ima glava. Miki. A da ne pričamo o lekarskim uslugama. Pričat ćemo kad se javi Olman, ali da, uključit ćemo naravno i zdravstvo. Neki ljudi su se zato i vratili, korona ih je vratila, kažem vam reklame, pa onda počinje emisija za one koji se lome. Da li da idu negde, za oni koji imaju nekoga koji živi negde, pa i za one koji možda žele da se vrate. Evo ovako, prva zemlja na tapetu za život je Nemačka. Ja ću kao pitanje da postavim ono što su ljudi pričaju koji tamo žive. U pitanju je Lovro, čovjek iz Hrvatske koji je otišao tamo da živi, ali priče su iste. Dakle, generalno Balkan nema smisla praviti neke velike razlike, posebno ex-jug države. Sad, znate, u Hrvatskoj ovako, u Srbiji ovako, pa će neko pre da ode u Nemačku odavde. Ne, isto je. I ovaj neki sos u kome se nalazimo, oni isto imaju problem i odliva mozgova i tako dalje. To je bar zajedničko za sve. Lovro nam priča kako je tamo.
Većina naših ljudi dolazi radi nekakvog novog posla jer smatraju da će biti bolje plaćeni i da će već samim time imati lakši život. Ali morate znati da većina poslodavaca u Njemačkoj prvih 3 do 6 mjeseci daje svojim radnicima ugovor na određeno. To jest probni ugovor. Njemci su naravno sigurnjaci, oni žele znati da imaju dobrog djelatnika, pogotovo ako ga uzimaju iz neke druge države. S druge strane, oni znaju da ćete vi biti marljivi, da ćete u tih prvih 6 mjeseci da prostite raditi ko stoka, jer naravno želite se dokazati, želite pokazati tom poslodavcu da vi želite raditi u toj firmi, da ste vi dobar radnik, da ste vi dobar djelatnik, jel tako? I naravno, tih prvih 3 do 6 mjeseci je za njemačkog poslodavca super, zato što će on znati, ok, ja imam dobrog djelatnika, ja imam dobrog radnika, ja njega vidim u svojoj firmi, ali za vas će isto tako tih prvih 3 do 6 mjeseci na novom poslu najvjerojatnije biti stresno, zato što ćete uvijek nekako u podsvijesti imati, a joj, hoću li ja dobiti za stalno ili neću, pa valjda će mi produžiti ugovor, ma zašto mi ne bi produžili ugovor, bez obzira na to što vi i znate da će vam produžiti ugovor za stalno. Sve to naravno individualno, neki poslodavci će odmah svojim djelatnicima dati ugovor za stalno, ali kažem, većina ljudi koji dođu u Njemačku će imati probni rad i samim time ćete uvijek imati u podsvijesti taj nekakav strah, joj, će mi produžiti, neće mi produžiti, automatski samim time se stvara novi stres. Druga stvar zašto smatram da je prvi 6 mjeseci u Njemačkoj najteže je financijska situacija. Naravno, većina naših ljudi koji dolaze u Njemačku nisu bogataši, jel? Da su bogataši ostali bi u svojim državama. Ne, ljudi dolaze, žele zarađivati više novaca, a i kažem, dosta naših ljudi, ne svi, ali dosta naših ljudi dođu ili sa nekakvim dugovima od prije, ili su imali nekakve kredite u svojim državama, ili imaju nekakve kartice koje još nisu otplatili, ili imaju minus u banci, ili su posudili novce. Vidite, ja sam imao sve to, ja sam imao i hrpu dugova, i minus u banci, i posudio sam novce da bi došao Njemačku. Danas nisam požalio radi toga, ali mogu vam reći da je tih prvih 6 mjeseci bilo jako, jako stresno. Uvijek razmišljate o svemu tome, joj, imam tamo dugove, joj, hoću li imat za ovo, hoću li imat za ono. Druga stvar, naravno, kad vi tek počnete u Njemačkoj raditi, najčešće ljudi imaju manje plaće, što se opet nekako reflektira na svu tu vašu financijsku situaciju, a uz to još morate u tih prvih nekoliko mjeseci najvjerojatnije skupiti i kaparu za stan, morate skupiti dovoljno za te 2 ili 3 kaltmiete ukoliko želite iznajmiti nekakav stan. Naravno, sve je to individualno, ne dolaze svi u Njemačku sa dugovima, neki ljudi dođu sa dobrom financijskom situacijom, ali kažem, ukoliko dolazite sa lošom financijskom situacijom, sa dugovima ili sa posuđenim novcima, uvijek morate imati u podsvijesti da će vam najvjerojatnije tih prvih 6 mjeseci biti dosta, dosta stresno. Tu dolazimo odmah i do treće stvari, kad sam već naveo tu kaparu, kad sam već naveo te 3 kaltmite, većina naših ljudi, opet kažem, ne svi, ali većina naših ljudi dođu u Njemačku ili spavaju kod nekog, ili budu u nekakvom malom stančiću, ili si iznajmi nekakvu sobu, nekakav WG, i onda si krenu tražiti stan. Ali šta je vama potrebno za stan? Vama su potrebni novci. Ne samo što su vam potrebni novci, nego su vrlo često i potrebne te 3 zadnje platne liste, ali kako ćete vi pokazati 3 zadnje platne liste kad ni nemate 3 zadnje platne liste? Samim time vi imate manje šanse za dobiti nekakav dobar stan. Možete si to zamisliti ovako, vi dolazite sad, prijavljujete se za nekakav stan od 80 kvadrata, dođete kod stanodavca i on vam kaže, ok, otkad živite u Njemačkoj? Vi kažete 3 mjeseca. Dođe neki drugi lik koji kaže, hej, ja živim tu već 6 godina. Onda vas pita, dajte mi 3 zadnje platne liste, vi date te 3 zadnje platne liste ukoliko ih imate, a oni su možda s nekakvom manjom plaćom, pa tamo piše da imate ugovor na određeno itd. itd. I onda vam automatski samim time imate puno manju šansu za dobiti nekakav dobar stan od nekog ko živi već duže vrijeme u Njemačkoj. Evo, to bi bilo treće mjesto, pronalazak stana u Njemačkoj. Definitivno će vam biti puno, puno teže pronaći dobar stan u Njemačkoj. Dakle, jasno. Prvi problem pronalazak stana i cene nekretnina. Ja ću krenuti od arhitekte, pa od tebe koji si živeo i imao ta iskustva, jel, u Njemačkoj ili bar slična. Dakle, ne bojša, mi živimo sa tom idejom da ne živimo pod kirijom. Mi odemo u Njemačku da ne bi više nikad bili podstanari. Da li grešimo? To je prvo pitanje.
pošto nisam sigurna, meni se to kod Srbije sviđa. I drugo, da li je ovo dovoljan razlog da se ne ode u Nemačku? Pa ja puno, zadnjih nekoliko godina puno radim u Nemačkoj i problematika stanovanja je izuzetna. Ovo što je gospodin rekao, pronaći stan, znači za ljude koji su tek došli, imamo kontakta sa puno i kolega i radnika koji dolaze, sve je ozbiljan problem. Znači šansa da dobijete stan bez da imate stalno zaposlenje i bar tri zadnje plate je skoro nemoguća. Skoro nemoguća. Ne možeš da budeš podstanar. Nama je to teško da shvatim. Mislim, može da se, znači kako se ljudi snalaze, obično nađu nekoga ko je već tu zaposlen, pa onda taj iznajmi neki stan veći, pa se dogovore zajedno. Znači, to su neki kompromisi koji su veoma teški, ali problematika stanovanja je vrlo ozbiljna. Skoro sve na tržištu što postoji su otkupile korporacije koje se bave time. Mi imamo klijente koji ima 14.000 nekretnina. Znači, i oni bukvalno šta god se pojavi na tržištu, znači niko ne može da im parira, oni to kupe, srede i izdaju, ali ti uslovi izdavanja su tako strogi da oni jednostavno neće da rizikuju. To jest, nemaju potrebe da rizikuju. Potražnja za stanovima je tolika da on neće da rizikuje sada ovo što je rekao gospodin, da primi nekoga koje je tu 3 meseca na neodređeno, kad sasvim sigurno ima nekoga koje je tu 3 godine sa stalnom platom. I ono što je problematika svih velikih nemačkih gradova, znači taj rast cena nekretnina i što se tiče rente i što se tiče samih kupoprodajnih cena, znači u konstantnom porastu, i to je jedan problem koji u zapadnoj Evropi postaje sve ozbiljniji. On hvata delimično i ove naše krajeve, s tim što ovde, znate sami, prilično lako može čovjek da iznajmi stan. Ako ima pare, gore možda imate i pare i da ne možete da ga iznajmite. Miki, ta ideja nekretnine u Nemačkoj, ako možeš da napraviš neku paralelu sa Srbijom? Pa ja mislim da ovde treba voditi računa o nekom, da šta je to starije, koka ili jaja. Ovde je starije neko ko iznajmljuje stan. Prvo, taj koji ide iz nekakve Srbije, iz neke naše zemlje, znači ako je naš čovjek, on ide napolje. Šta njemu ovde smeta? To ne razumem. Nema stan. Pa ne, vidi, nema ga ni gore. Broj 1, broj 2. Neće ga tako ni napraviti. Vidiš li ti kako je to zategnuta situacija? Treće, ako je neko radan, čekaj, ti si sada lekar, pekar, apotekar, frizer, bravar, šuster. Čovječe, ti si radan, ti ustaješ, ti radiš 2 posla, radiš šta god treba raditi. Šta je problem? Ti ovde imaš toliko posla. Ova zemlja ima toliko posla da je to strašno. Znači, fasciniran sam koliko ovde ima mesta za zaposlenje. Ja sam fasciniran. Ali ljudi hoće da rade u struci ili hoće da u svojoj struci budu bolje plaćeni. Evo, gradonačelnik je lekar, on će prvi da nam objasni egzodus zdravstvenog osoblja ili lekara. To je za malo pa nezaustavljivo. Ma ja razumem i potpuno razumem u svojoj struci, međutim, šta je to moja struka? Ko sam ja? Ja sam onaj, ja mogu da se preinačim, da se pre... Pa i ja mogu, ali mislim da ne mogu svi. Pa ej, pa znam, onda taj koji ne može mora da snosi određenu tegobu, određenu konsekvencu. Ti moraš da se prilagodiš. Ti kada si na brodu, ti moraš da se prilagodiš. Ti kada si u podrumu, ti moraš da se prilagodiš. Ti kada imaš 3 dece, ti moraš da se prilagodiš. Ti ne možeš kao, nema veze, živim kao dečko. Ne može. Imaš 3 dece, čoveče. Ti moraš da živiš kao otac 3 dece. Dakle, prijatelju, što si pravio decu ili na kraju krajeva, daj bre promeni, napravi školu i pomozi, budi s njima, da budete, mislim, hoću ti kažem da je cela stvar u stvari u nama, a ne u sistemu i u državi i u Nemačkoj, ne bre, u nama, u nama. Evo, ja ti se kunem da bez jedne reči japanskog ću u Japanu, daj mi 3 meseca. Ja ću spavam bre ispod mosta, ne znam, nije bitno, vidi. Samo ću ti objasniti da imam know-how. Know-how je ničega se ne libim, ništa mi nije teško, ništa mi nije sramota, sve mogu, hoću, imam želju, fokus i cilj. Tačka, bre. Nema tu šta razgovora. Dakle, vi ste iz struke i vi svedočite o tome da lekari i medicinsko osoblje najviše odlaze. Je li imate osjećaj kada bi njima rešili stambeno pitanje, plaćali kirije ili davali kredite i tako dalje, da bi se to smanjilo? Pa ovde prva stvar je pitanje globalizacije koja očigledno i kapitalizma u ovoj fazi koji očigledno vrši pritisak na ceo svet i na ovakve sredine kao što je naša. Ali sledeće možda i ključno pitanje našeg današnje emisije je u stvari da li novac donosi sreću. Jer uglavnom se na kraju svede cela priča da se u stvari ide za tim novcem. Ali svi smo mi videli puno naših ljudi u inostranstvu, na hiljade,
Boga mi, na prste ćemo nabrojati one koje ćemo reći, ovi su srećni. Znači, uglavnom, kad sednete uveče s njima... Pogotovo da priznaju. Ne, ne, ali kad sednete uveče pa se izvadi ona flaša rakije koju ste doneli... U smislu duhovna... Jeste, da su duboko... Ne, ne, da se da, u svojoj... Kad se na kraju otvori ona flaša rakije što ste doneli u koferu, pa onda ajde da popijemo, pa popijete treću, onda uveče već oko 12 sati, onda kaže, jao, pa znaš da ti sad kažem iskreno, pa nije ovo baš tako dobro. To je ono što John priča, ljudi, ljudi... Pa ja doktorirao, radio sam 3 doktorata. Ja završim doktorat, on uzme i kaže, ovaj doktora će da brani taj čovek iz te zemlje. Pa radio sam ja, sledeći je tvoj. Pa tek na četvrtom, takve sam priče slušao, verujem. Tako da, ovo što ste vi rekli, gde god da odeš, nosiš sebe sa sobom. Znači, ne možeš pobeći od sebe. I ako ti radiš posvećeno, ako znaš šta hoćeš od života i ako si uspešan, ovde će ti biti najlepše. Tu nemamo dilema. Imamo i to pitanje, a šta ako nismo uspešni? Je li to onda znači da ne bi bili uspešni ni u Nemačkoj, ni u Japanu, ni u Luksemburgu? To je lični problem. Šta je uspeh? To je lični problem. Ne možeš... Sreća, sreća. Da, šta je uspeh. Da. John, je ista stvar. Mi imamo tu ideju da moramo da budemo vlasnici nekretnine. I dok nemaš nešto svoje, krov nad glavom, nisi se ostvario, nisi uspeo. Ima tu opcija nasleđa od roditelja i tako dalje, ali zaraditi je mnogo teže. Jer mi grešimo s tim što nam je cilj u životu da kupimo kuću ili stan. I ja nisam toliko interesovan za ta pitanja, zato što imam prazan kuću koja me čeka godinama u Kanadi, a imam ovde u Sremska Mitrovica najveća kuća u grad, neki 500 kvadrat metra, gde ne mogu da živim zato što sve treba se radi u Beograd. I mislim da to je zašto treba nama ekonomska decentralizacija, da ljudi može imati svoj posla. Svaki ministarstvo treba svoj biro, svaki od, recimo, 10 grada u Beograd. Da ne treba svi da se pomere, da dođe u Beograd, gde mi pravimo high-rise apartment building, stanbene zgrade oko ceo grad i praznemo naše država gde nama treba ljudi na teren. Specifično kad imamo probleme sa Kosovo i probleme sa Albanaca koji uđu u našom teritoriji i osvoje teritoriju zato što živi tu. I ja bih rekao da u ova situacija ja bih gradio kako je Brazil, gradio Brazilija, daleko od centar urbanističke centrum i pravili su novi glavni grad svoj država. I ako mi hoćemo da se vratimo kako treba na Kosovo, srce Srbije, naša glavni grad Srbije treba da bude u južni Srbiju, blizu taj nepostojići interne granice između Kosovo ostalo deo Srbije. To znači veliki grad tamo, 1 milion ljudi, nove planirana grad, da Beograd ostane kao tržni i biznis centar kao u New York. New York je bio glavni grad u Amerika, a oni su videli kad imaš političari i biznismen ko sedi suviše blizu, to je recept za korupcija. To znači, odvoje se kao u Kanadi. Glavni grad Kanade je bio u Montrealu, dokad je bio suviše korupcija, oni su pravili Otava samo grad za vlada. Da odvoje fizičko i kriminalni element, zato što kriminalne nema da radi u Washington, nema biznis tamo. U New York su. To znači odvojene gradova, a glavni grad odvojen od pare. To znači tu su ljudi ko radi u interes države samo. I tako se raste organizovana država. Kao da tražiš pusto ostrovo, da odvojimo političare više od autonomije, manje od nezavisnosti. Odvoje se političari od kriminalci i od biznismena. Jasno. Dve stvari. Znači, prva stvar, nisam vam odgovorio malo pre na pitanje o lekarima, ali to možemo i posle. Ali slažem se da jednostavno Beograd se razvija velikom brzinom, da je stvarno sve lepši, ali sigurno za budućnost Srbije je važno da se ravnomerno razvija cela zemlja. I
činjenica je da su najskuplji stanovi u ovim gradovima koje ste pomenuli na periferiji velikih gradova, a ne u centru. I taj koncept razvoja Beograda u tom pravcu će sigurno morati u narednih godina da se razvija i da se razmišlja o tome. Beograd na vodi je stvarno predivan i cene nekretnina su stvarno fascinantne, ali ne moramo svi da živimo tamo. Vrlo ne moramo. I kažem, verovatno će narednih godina i zbog korone i zbog cele ove pritiske koji postoji u gusto naseljenim sredinama, da na taj način se širi Beograd i prema svojim perifernim opštinama, a s druge strane i cela Srbija da se razvija. Što se tiče samog pitanja Kosova i razvoja tog dela Srbije koji je u bliskom kontaktu sa tom našom republikom, sigurno da je to jedan od ključnih načina kako da taj politički problem razrešimo tako što ćemo usmeravati i ojačati život naših ljudi u tim krajima. I predsednik Vučić to radi i razmišlja o tome vrlo ozbiljno i ja verujem da ćemo i narednih godina u tome videti napredak. A što se tiče pitanja lekara i odlaska lekara u inostranstvo, to jeste jedno vrlo, vrlo instruktivan primer globalizacije, gde je to potpuno sve, u moje vreme kad sam ja završio medicinu, jednostavno niste mogli da odete nigde na zapad. Zašto niste mogli? Jednostavno su bili zatvoreni jer su forsirali svoje lekare, imali su oni velike plate i imali su jake sindikate koji nisu dozvoljavali strancima da dođu. Pre 5 do 10 godina su svesno to promenili, jednostavno smanjili su plate. Za te manje plate njihovi ljudi neće da studiraju. Medicina je mnogo teška, pogotovo hiruške discipline, ja sam hirurg. I jednostavno njihovi ljudi mnogo su manje zainteresovani da rade medicinu za 10.000 evra ili za 8.000 ili šta znam. Danije su bile mnogo još veće plate. I tu vrše pritisak, pokušavaju na taj način da mlade, vredne ljude odvuku iz ovih krajeva. Jedna od bitnih stvari da ljudi ostanu ovde je da imaju radno okruženje adekvatno i ulaganje u bolnice u prethodnim godinama i u budućnosti jedna od izuzetno važnih stvari da mladi ljudi ostanu. Mi radimo sada na toj Tiršovoj novoj dečijoj klinici. Projekat je pri kraju i ja verujem da će veliki broj mladih ljudi ostati tamo što će imati bolnicu gde će moći da rade u uslovima kakve su u inostranstvu. Povećanje plata u tom sektoru su neminovne. U prethodnom periodu se vodi računa o tome i one se povećavaju. Siguran sam da će morati još da se povećaju ukoliko želimo da zadržimo mlade ljude. Onda, s treće strane, cene usluga zdravstvenih u svetu su potpuno izgubile svaku dimenziju. Znači, vi da operišete slepo crevo u Americi, koliko košta? 20.000 dolara. Samo znam da ja sam dobio COVID u Americi i umesto da idem u bolnici da platim 1.500 dolara po dan, osnovne troškove po dan, ja sam legao na pod u sobi moje prijatelje 8 dana do kada sam našao ivermektin koji je ubio COVID za 72 sata. Znači, to je surovo. Da. 15.000 evra bez jednog leka, samo osnovni paket zato što imaš koronu. Slepo crevo je 20-30.000 dolara, se pominje neka cifra. To su stvari, jednostavno ne možete da zamislite zašto se te pare ustavljaju. Međutim, na kraju se... Pa to je Amerika. To nije Kanada. U Kanada moja majka je imala open heart surgery, to znači otvorene srce hirurgija, za 12 dolara. Ali to je jedan od razloga medicinske osiguranje. Pitanje sigurnosti je ključno pitanje životno za čoveka. I ovo što je ovaj gospodin govorio tamo tih 6 meseci, ja mislim da je to onih 2 ili 5 godina što sam na početku emisije rekao, nesigurnosti, gde možete da dođete, da vam dođe samo gazda, kao što sam čuo da i pričaju mi ljudi u Americi, znači ide gazda, vlasnik, ide psihijatar, ide psiholog, zajedno i samo vam kažu zaključajte vašu fioku, uzmite vaše stvari i od sada ne radite. Onda tu počinje vriska, jao, ja imam kredit, ja imam čuda. Tu su odmah stručnjaci, psihijatar, psiholog koji reaguju. Znate, to je surovo. Jednostavno nema. Zašto je to toliko surovo? U Srbiji dobiješ otkaz i ti si u problemu koji moraš hitno da rešiš. Ali kada sam čula da je otkaz, gubitak posla u Americi na višem stepenu bola od razvoda ili gubitka nekoga iz porodice,
Šta se tim ljudima desi kada izgube posao tako strašno? Desi im se jedna vrlo prosta stvar. Znači, ono što je možda nekih 30-40 godina u Americi se desilo, to je skoro potpuno otuđenje ljudi. I, znači, nestali su prijatelji, nestali su, osim tih nekih najbliže porodice, koja uglavnom u nekom periodu života, znači, roditelji umru, iza toga stričevi, tetke, ujne, pritom ne postoji kao forma gde ti možeš da odeš, pozajmiš pare, dođeš na 5 dana. Prestaš, ostaviš decu. Jednostavno, taj socijalni aspekt koji postoji u Srbiji, da ti možeš da preguraš i pola godine i godinu da nemaš posao, da se nešto snalaziš, tamo ne možeš da se snađeš. Tamo ta prokleta kartica i socijalno, znači kad je cancel, to je kraj svih priča. I ljudi u tim situacijama nalaze se bukvalno u bezizlaznoj situaciji. Još ako imaju decu, znači to postaje ozbiljan problem. I taj stres svima lebdi nad glavom. Ja kad sam išao u kineske fabrike, bilo mi je fascinantno što na nekom bizarnom poslu stoje 4 čoveka. Znači, jedan radi, trojica gledaju. I opet jedan radi, trojica gledaju. Ja kažem, izvinite, šta ovi rade? Kaže, ovi, kaže, uče. A ovaj što radi drhti, jer ovi trojica sasvim sigurno jedva čekaju da ovaj nešto pogreši i meni. E, i sad zamislite kakav je to stres za tog čoveka koji radi. Mi smo imali te scene, ne bih pominjao neke izuzetno ozbiljne kompanije, gde nadzor dođe i recimo čoveku koji montiramo sada neku opremu, i on stoji pored njega ovako i snima ga kamerom kako on radi. I ome čovjeku počinje u jednom trenutku da se kruka, kunem se. Znači, on ide kamerom i snima ga ovako. To je protiv svih nekih moralnih i profesionalnih, ali to rade. A nisi bio u Japan? Imaš 4 nadzornici. Jedan te nadzori, ovaj nadzori njega, onaj. A 4 ljudi te prati kad radiš. Bilo koje greške. I šta ako pogrešiš? Greške ti imaš kaznu, ti treba da to uradiš. Kao ultra stres. Ali ti treba da budeš najbolje na šta ti radiš. Pa ispod Radojičić kao hirurg ima najmanji strah. Ne, ja sam radio kao student na građevini u Nemačkoj. I sad ja do tad samo olovku, nemam snage. I sad treba da se nosi neka velika daska. I ovi neki ljudi koji su radili mene su sad znali kao studenta i da mi pomognu da ja nosim s jedne strane tu ogromnu dasku, ova iz druge. Pištaljka se čuje preko celog gradilišta. Dolazi gospodin u plavom odelu sa odelom i pita kako... Zašto mu pomažete? Kaže, pa ne može. Kaže, postoji pravilo, znači, jedan mora da nosi tu dasku. Ja moram da ću jednu fenomenu. Ne, neka ide odmah. I na pištaljku je i ručak, na pištaljku je kraj ručka, znači sve u sekundu. Ovo je moram da vidite... Izdržao sam samo 3 meseca. Jedna scena bila je potpuno fenomenalna. Radimo jednu ozbiljnu, možda treća po veličini banka na svetu. Enterijer, bio sam ponosan iz Srbije, sve izvedeno, znači napravljeno, ovde izvezeno gore. I zove mene nadzor i kaže, gospodine, vaši ljudi štrajkuju. Šta rade? Kaže, štrajkuju. I pošalje mi fotografiju sa neke galerije, kaže, jedan im nešto priča, a oni stali oko njega i kaže nešto, ono, i ja, ko lud, onako zapalni tamo sve, ljudi rade. Zoki, šta je bio, kakav štrajk? Kaže, kakav je bio štrajk? Rekao, pa vidi ovu sliku, kaže. A, kaže, ma Goran počeo nešto da radi, pa je zafrknuo i onda je došao Pera, Mika, Laza, svi da mu kažu kako da radi i stali oko njega i svako ti 5 minuta su ga savjetovali i sad ja njemu kako da objasnite to kod nas normalno. Ne to nikako. Jednostavno, ti metodi rada, znači, malo pre je bilo pitanje da li neuspešan čovjek u Srbiji može da uspe na zapadu... Postoje ljudi koji nisu vešti, koji nisu preduzetnici, ali su vredni i radni i nemaju stečene radne obaveze, jer ovde je sve tako. Može, a ne mora. Kad upadnu u dobar sistem, imam puno primera, znači ljudi koji su bili prilično, hajde kažem, neuspešni u Srbiji, kad su upali u sistem gde moraš, oni su napravili vrlo, vrlo pristojne pare i uspeh. Znači, to je ono što vrlo često pokušavamo da prenesemo od ozgo, to je organizacija i to je taj checking koji smanjuje šansu da se dese problemi. Znači, to je jedan od ključnih nedostataka našeg sistema rada u Srbiji, gde je sve, lako ćemo, ajde da vidimo, pa će da prođe, pa će rrrr, a oni imaju sve ovako. Jedan događaj je isto bio potpuno onako interesantan.
gde se desila neka greška, instalateri su montirali tu i sad su popakovali čovjeka koji radi mašinske instalacije, sprinklere, vodu, struju, što su oni to tako uradili, pa mi ne možemo da montiramo nešto naše. I sad svako se tu nešto objašnjava i vadi da ovaj ne može kanal zato što je veličina lala. Ja kažem, ali smanjite poprični presek, smanjite brzinu, imate 2 metra u sekundi i prolazi ovako. I on kao ovako, ovo je drugi. I ja sad svaku oblast tako i oni se svi slože da to tako može. I sad ovaj čovek koji je tu glavni nadzor, on kaže, ja vas plaćam po 10.000 evra, a ko je ovaj čovek? A pošto moj poslodavac koji je nas angažao za interijer, on kaže, pa to je naš stolar, pošto mi donosimo naveštaj, znaš. I onda ovaj kaže, pa vama stolar da kaže. Ali on kaže, otkud vi to znate? Pa reko, dolazim iz zemlje. Kod nas svi sve znaju. To je problem što, znači, s jedne strane, to je interesantno što mi stvarno svašta znamo, ali to nije dobro. Jer mi to poznajemo, to ne znamo. I onog trenutka kad se desi problem, ja kad kažem neki predlog, oni kaže, kako vam to palo na pamet? Ali stani, pa ćemo mi da sednemo. Oni kaže, mi smo tako nekada radili. Pa kaže, 10 puta to bude super, ali 11. put sve pokrije ovo što smo zaradili, zato što, znači, taj checking, ladna glava i potpis 3 čoveka, taj recimo luksemburški, gde, znači, nema odluke jednog čoveka, ali taj čovek možda nije to sve sagledao, nije video, i to sad što je u 5 minuta, to je isto u medicini, jer ta greška može da ubije pacijenta, a ovo možda napravi neku radikalnu grešku. Znači, 3 čoveka donose trezvenu odluku na vreme, ali nakon čekiranja svega, te liste jesu dosadne, jesu te procedure, pogotovo za nas, ja 100 puta izludim zato što ti to moraš nešto sve da popuniš, pošalješ sve, ali na kraju shvatiš da te to tera da ne napraviš grešku. I kad vidiš ovako, ups, nemam ovo. Znači, a ne dođeš i kažeš uhnem, nego to je na papiru ga nema, to je već drugačiji način da dođeš do rešenja. To je sledeći prilog. Imamo nekoga na vezi, pa čini mi se da smo počeli čak nekako što i da rešavamo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Jovana, zovem iz Vojvodine. Jako pratim vaše emisije, svaka vam čast, jako dobre emisije pravite. I morala sam da se uključim sad. Ja verujem da je u Srbiji jako lepo i vraćaju se dosta njih. I mogu vam reći, nije sve ni u novcu, da svako nađe posao ko želi nešto, ali ujedno bi vas zamolila da zovete ovu mamu od ove devojčice koja već 2 nedelje Blic piše da dete pati, dete je zatvoreno. Pa da pitate nju kako je njoj u Beogradu i da pitam ovu gospodina što je rekao frizer nije krivica je u nama, a ne u institucijama. Pa pitam se da li je roditelj i da li se svi mi pitamo šta je ovo da se to dešava. Ali gledajte, moram da vam kažem, dakle, da, niko nije ovde rekao niti smo došli pravimo hvalospev. Mi smo došli ovde da razgovaramo gde je najveći problem. Međutim, šta se desilo? John je rekao da nije imao para da leči koronu, da je to bilo preskupo, 1.500 evra, samo da ga prime u bolnicu, samo dan da provede tamo, bez lečenja. Ja to razumem. 30.000 evra operacije slepog creva. Ali nije sve u novcu, ovoj ženi nije u novcu, ovoj ženi dete pati. I pitala bi gradonačelnika, da li je on gradonačelnik u toj Rakovici, da li tamo ima neko vođu, da li tamo može neko pogledat šta se dešava. Samo mi recite zašto je dete. Dete tu je sad i mobilni uzet, ona je u zatvoru praktično. Čekajte, objasnite mi o kom slučaju vi pričate. Pa evo 2 nedelje piše Blic, pa nemoguće da ne čitate. Za zanemarivanje? Dodeljeno ocu koji ne pusti opšte s majkom da komunicira. To je opet, mi smo hteli to da radimo, hvala vam što ste to pomenuli. To je, kako da vam kažem, to je pri ministarstvu na republičkom nivou u Centru za socijalno. I imate pravo i bit će uređena ta emisija, ja znam, bit će uređena ta emisija ne samo za to dete, već i za... Sramota. Jeste, ali to je centar za socijalno. Ne znam, 21. vek, ne znam. Sramota, a svi smo roditelji i svi nemo to gledamo. Hvala lepo. Hvala i vama što ste se javili. Ne mogu da kažem da gledamo, nema mnogo emisije, mnogo je medija, vi sami kažete Blic 2 nedelje piše o tome. Da, to jeste jedan od propusta i ima milion sada tu, da vam ne kažem, načina da se na to utiče. Milion načina da se to utiče i reši, ali ja danas nemam nikoga, niti iz Ministarstva za brigu o porodici, niti u Ministarstva za rad i socijalnu politiku.
ali bit će to najverovatnije već početkom sledeće nedelje. Došli smo negde do kriminala i do toga. Ja sam htela da pustim prilog jednog čoveka koji se vratio, to je naš povratak u Srbiju. On se na internetu potpisuje kao Super Mario, nisam ni insistirala da dođem do pravog imena i prezimena. Ajde da vidimo zašto se vratio, pa onda kroz to da nastavimo razgovor. Sa celom porodicom, dakle, naš povratak u Srbiju, Super Mario, on, žena, koji su imali ovde website, dvoje dece, pre godinu i po dana su otišli, sada ima možda par meseci kako su se vratili. Ajde, sačekat ćemo. Ne, nije još pripremljen. Ali, da i prokomentarišemo ipak gospođu koja je... Znate šta, ovo je Beograd. Vidite, koliko je ona potrešena ovom situacijom. Znači, nažalost, takve stvari se dešavaju, ali jednostavno i kao društvo i kao pojedinci moramo da reagujemo i ovako kao ova gospođa. I jednostavno, u takvim situacijama pokazujemo koliko je društvo humano. I grad kao sa svoje pozicije i kao i republičke institucije ovakve stvari moraju da rešavaju i briga o deci i briga o ljudima kojima je potrebna pomoć je sigurno jedna od najvažnijih. Ja ću lično videti i oko ovog slučaja gde grad može da pomogne i kako može da pomogne, ali kažem, ne možemo da prođemo baš da ne iskomentarišemo njenu reakciju, jer očigledno je... Ali ovo je tipična srpska reakcija. To je ono zbog čega se ljudi vraćaju. Dakle, žena iz Vojvodine čita Blic i uznemirava je dete koje je dodeljeno ocu, koji je ošišao lutku njenu, koji je sapliće pa je se smeje, koji je sad uzeo telefon. Dakle, ona iz Vojvodine i cijela Srbija je uznemirena zbog jednog deteta. I tako i treba, da. Ali tako treba da bude i zato se ljudi vraćaju ovde. Je li moguće da toga u svetu nema? Doktor je na početku pričao, kaže, u bolnici, u liftu se ispriča 20 metara od bolnice, ovo se već malo te ne pravi da ga ne poznaje. To je u svakoj branši, to je i u moje branši tako. Vrlo je interesantno. Recimo, mi pravimo jedan fashion week gde Fashion Week Miami 2006. godine, gde ja radim za jednog Raul Vidal, onog španskog proizvođača perika, i ja radim 4 revije na tom Fashion Weeku. Šta se dešava? Dešava se da smo mi jedan tim gde za njega radi još mnogo nekih raznoraznih firmi koji mu pomažu pri svemu tome. I mi smo tu negde nas 30-ak onako potpuno timski, grupno, gde ja predlažem i neke sportske aktivnosti i predlažem raznorazne, ne bili se taj team buildingovani sistem pojačao, ne bili mi dobili. Da, sve to negde prihvatljivo, upravo ovo što doktor priča. Međutim, bukvalno, kad zasvira kraj, pa ne, tu ne postoji, ne postoji ljudi uopšte. Znači, ne to što je sad ja od njega, oni kao da, ja ne znam da li oni beže od svog posla. Jer ja sam posao, posao sam ja. Mislim, jedan doktor, ja imam prijatelja doktora, doktor nikad ne ide kući, on je danas operisao, ne može da ode na godišnji odmor. Drugar mi kaže, juče, isto hirurg kao vi, kaže, čovječe, ja ne mogu godišnji odmor, ja sam operisao danas čoveka, ne mogu da idem na godišnji odmor, naredne dve nedelje, ne znam šta će biti sa još 2-3 čoveka koje sam operisao. Ja imam obavezu, prosto nekako, i to je, ja mislim, i... Mislim, to je vaša nekako i zakletva, jel? Ali ne, naši ljudi se emotivno vezuju za svoje pacijente i to je u stvari, na taj način se u stvari na pravi način leči, jel? Ne, ali to se deš, zamislite vi recimo sad situaciju mojih klijenata. Meni recimo klijent dođe sa punim pravom i kaže, nije se šišala recimo žena od korone na prvi godinu dana. Ili može isto kao od prošlog zadnjeg puta? Ja sam posle nje imao najmanje 700 žena, jel? Nekakvi za godinu dana. Sad ja treba potrefim baš nju. Nećete verovati, ja bavim se time, ceo moj tim radi to. Kako je se zove pas, da li je sin maturirao, šta se je dešao sa komšinicom Vericom iznad nje koja je voda procurila. Znači, bavimo se maksimalno sa tim sitnim detaljima, ne bili na taj način dali tu toplinu, tu sociološku, taj sociološki zagrljaj, pored usluge koju mi radimo, koje se sasvim podrazumeva. Ajde da vidimo naš povratak u Srbiju, kako je prošao za Super Marija. Što se tiče samog povratka, nema tu šta puno da se kaže. Jednostavno, desila se pandemija, mi smo bili na radnoj vizi. Naši poslovi su tamo bili ugroženi, sa samim tim, kada smo prestali da radimo. Ja sam došao kao tesar ili kao građevinski radnik. Dakle, kada je moj posao prestao, samim tim smo izgubili zdravstveno osiguranje i jednostavno postalo je previše rizično.
da se dalje tamo boravi. Mi smo imali neki novac koji je polako počeo da se topi i nama je to bio, dakle, jasan znak da ili nešto moramo da preduzmemo, ili da jednostavno se vratimo nazad. Ali pre nego što možda uđem u dubinu celog tog problema, ja bih ispričao, dakle, neko moje viđenje cele te situacije, celog tog života u Kanadi, da li je to, eto, vredno. Dakle, mi smo proveli tamo 8 meseci, da li je to sve vredno, i možda bi krenuo od samog početka. Dakle, još prošle godine, kada smo doneli odluku da se selimo, mi smo zakazali jedan razgovor sa imigracionim savjetnikom. Dakle, to je bio, razgovor je trajao sat vremena preko Skype-a. I, dakle, taj razgovor je počeo na sljedeći način. Dakle, imigracioni savjetnik koga smo angažovali nam je jasno rekao ovu rečenicu koju ću sada ja preneti. Dakle, čovjek nam je rekao da ukoliko neko ima život, dakle, u Srbiji ili bilo u kojoj zemlji, ne postoji neki naročiti razlog da se neko preseli u Kanadu. Dakle, život u Kanadi je skup, nije to baš tako sve sjajno kao što nekada mi zamišljamo, jel? Mnogo toga treba iz početka početi, dakle, to je jedan totalno novi početak u životu. Totalno sve mora ponovo da se radi, ponovo da se gradi jedan život koji možda već tamo negdje, ako živite u Srbiji, imate izgrađeno. I, dakle, čovjek nas je na neki način onako pokušao da otrezni ili da nam kaže da dobro razmislimo, da je to krupan korak, da eto, iako je njegov posao da on će zaraditi na toj našoj imigraciji u Kanadu, ipak nas je čovjek onako upozorio na neke stvari koje tu mogu da nam se dogode. I, znate, pomalo čovjek ima u pravu. Dakle, druga su to bila možda neka vremena kada su ljudi nekada zbog rata izbjegli, izgubili sve, ili možda ukoliko neko, eto, u Srbiji nema nikakav posao ili jako slabo plaćen posao ili ima neki siromašan život, to bi možda mogao da bude neki razlog da se neko preseli, jel tako? Ali ukoliko imate dobar život, imate poslove, sve to funkcioniše nekako, dakle, nema razloga da se čovjek seli u Kanadu. Dakle, to je ono što je on nama rekao na početku tog razgovora. Ipak, mi smo odlučili da pokušamo tu priču. Postojala je jedna ponuda poslovna za mene da tamo dođem da radim, i onako mi smo razmislili zašto da ne. Dakle, ajde da pokušamo, ajde da, ovdje smo tolike godine, gradimo, pravimo. Treba čovjek da, to je bilo neko naše razmišljanje, da možda treba čovjek nekada malo i da ode van granica, da stekne neka nova iskustva. Pa, znate šta, ja sam bio čak i ubeđen da kada smo otišli da se nećemo vraćati u Srbiju, znate. Zatim se desila pandemija, to je se propalo. Ponovo se vraćam, dakle, u jednom momentu su nam stigle koverte da nemamo zdravstveno osiguranje, to je bilo potrebno platiti za decu, deca idu u školu, i onda su tu, dakle, nastali neki problemi. Mi smo se snalazili na neke načine, dakle, i dalje smo radili, ja, čak da kažem, sam radio nelegalno, na crno sam radio neke poslove i tako, i borili smo se, snalazili, ali znate šta, znači, bilo je jasno da to baš nije neki po planu nešto što smo planirali. Tako da smo dobra 2 mjeseca razmišljali šta nam je činiti, da li, dakle, ostati i boriti se ili se povući nazad, dakle, doći u Srbiju, i na kraju smo ipak prevagnuli i odlučili smo da se vratimo. Da. Inače, da kažem nešto o životu u Kanadi. Jedna divna zemlja, znate. Drugi zakoni, drugačiji stil života. Teško je, znate, rečima dočarati i opisati kada ovo što mi živimo u Srbiji je nešto totalno drugačije od onoga tamo. Jedno životno iskustvo je ovo što nam se desilo. Mnogo toga ja lično sam naučio, deca također. Naučili smo, dakle, jezik, mnogo bolje smo ga usavršili, pa to je za to kratko vreme, ali zaista onako
Imam pozitivno mišljenje o Kanadi, o Kanađanima, dakle oni su zaista izgradili jednu dobru državu u sebi. Ali znate šta, dakle, nekako sam pomalo bio razočaran u Srbiju, mislio sam da smo najgori u mnogo čemu. Sada kada sam, znate, proveo tamo neko vreme, veoma sam ubeđen da mi ovde imamo na što da budemo ponosni, imamo mnoge stvari u kojima Kanađani mogu samo da maštaju. Ne samo Kanađani, nego i mnogi stanovnici zapadnih zemalja. Evo, recimo, dotaći ću se toga da imati svoju nekretninu je veoma tamo, znate, ljudi cijeli život otplaćuju neke kredite. Znate šta, ja sam čak tamo, recimo, istekao prijatelje gdje sam video ljude koji su tamo 15, 20 i duže godina, pa još uvijek nisu rešili neke stvari, dakle, uvek su u nekim kreditima, vraćaju, jako mnogo rade, dakle, mišljenja sam da kada bismo mi u Srbiji radili toliko koliko se tamo radi, da bi bili mnogo razvijeniji, napredniji, dakle, u Srbiji se živi jedan dosta opušteniji život, opušteniji u smislu, pa ljudi ovde, znate, imaju uglavnom svi svoje neke nekretnine, svi negde žive, nasleđuju nešto od roditelja, imaju, dakle mi ovde nemamo. Ili čak, znate, možete da kupite jako povoljno nekretninu za, ne znam, 5, 10, 15.000 eura u nekoj manjoj seoskoj sredini, dok je tamo to nemoguće, znate, to jako, cene su užasno skupe. Dakle, evo primjer radi, ja sam odlazio na posao, svaki dan sam putovao u najboljem slučaju 30 km, pa znate, nešto išao sam i 50 km na posao. A ja si obavim mnogo toga, mogu biciklom da obavim ili sve je tu tako blizu. Jasan je kao dan. Dakle, po 15 godina i dalje nisu rešili taj problem, ali ono što je meni najzanimljivije iz ovoga, mi idemo odavde zato što malo radimo i malo zarađujemo. I onda idemo tamo, mnogo više radimo, a i ovde se živi opušteno. Tamo živimo, mnogo više radimo i tek tu dobijamo kao neki normalan život. Ali to znači da smo mi opušteni i lenji. Gledaj, ja bih rekao da život ovde je bolje nego u Kanadi. Kvalitet život, kvalitet hrane, kvalitet društvo je bolje ovde nego u Kanadi. Imamo neki centar Srba oko Mississauga, oko Toronto i dalje u Montrealu, gde je moj otac otišao posle Drugom svetskom ratu. Mislim da društvo u Montrealu, ako možeš da naučiš da govoriš francuski i engleski, je mnogo bolje nego u Toronto. Toronto je hladna društvo samo za pare. Više osetiš kao da si u Amerika nego da si u Kanadi. Ali u svakom slučaju, u Kanadi oni su napredovali u mom pokrajinu, istočni Kanade, gde su veoma siromašni ljudi. Jedan korak u napred što su oni uradili je da imamo najbrži internet u seo državi. Šta to rešava? To znači, možeš da radiš iz kući u istočni Kanade gde troškove za život su veoma niži, na istom platu kao da si u centru Toronto i platiš 5.000 mesečno dolara za tvoj stan. I ja bih rekao da mi ovde u Srbiji imamo šans da taj biznis uradimo. Imamo više stomatologa ovde po osobe nego bilo gde. Imamo najstariji univerzitet na stomatologija na planetu. A zašto mi to ne organizujemo preko internet? To je lokalne X-ray, rengen, se radi u Londonu ili u New York ili u Los Angeles. Mi pravimo tih zamenike zube ovde u Srbiju za 5 puta manje cena. Ti dolaziš na tvoj odmor ovde, trošiš, čuvaš 5.000 dolara za jedan operacija zube ovde i mi imamo najnaprednije remote dentistry na planetu. To bi angažovalo bar polovina naše stomatologa ovde u Beograd i ja bih rekao da mi bi mogli isto to uraditi na medicinskom smeru, da vi radite vaš rengen bilo gde ste. Mi pravimo dijagnoze, naše doktore pravi dijagnoze, vi dolazite ovde za vaše osiguranje,
ako plaće se vaše osiguranje, operacija van zemlje, kao kanadske osiguranje može uraditi, vi dođete ovde, vi trošite mnogo manje, imate bolje rezultati i mi imamo više ekonomije. Kada sada ceo planetu radi na remote aktivnosti, remote posla, mi smo u idealne situacije da to uradimo ovde, ali to treba neki inicijativ na republički nivou, gde ja to ne vidim. U našem ministarstvu ne vidim to. Ja, to nije pitanje za gradonačelnik, to je pitanje za državnu vladu, zašto mi ne koristimo postojeći internet mreže da radimo remote stomatologije, remote medicinske aktivnosti sa investicije iz Kine. Oni hoće to investirati, podržati. Pa zašto da ne? Oni traži veze za nama, a mi nismo spremni zato što nismo se fokusirali na takve stvari. Ponovili smo fasade zgrade, ponovili smo ulice, ali od toga nemamo zarad. A kad imamo toliko broj ljudi koji ide u Nemačkoj da radi kao doktor, ili ide u Amerika ili Kanada da iseli kompletno, da nikada ne se vrati, da se i gubi svoj korene u Srbiju, ja bih rekao da bi bilo bolje da mi investiramo naš novac u takve mreže i krenemo za male centar za stomatologija, a mi imamo naše državni avion, Air Serbia. Puni se avion za ljudi ko dolazi ovde na posetu, radi svoje zubarske radove i vraća se za 5.000 dolara više u džep nego su imali kad su došli. I pun si jedu u skadarili. U visokom suštine imamo takve potencijalne zarade ovde, a ne znam zašto na republikanska nivo niko nije to fokusirao kao evo, nova ekonomija, mi smo ovde, imamo ljudi ko bi radili na 5 puta manje cena, bi bilo srećni. Imamo neke ideje digitalnog turizma. Ali na državni nivo, remote services za planetu, ministarstvo Srbije. Pre nekoliko dana imam sastanak u Nemačkoj sa gospodinom koji je evidentno radio nešto i još uvek nema jasno, malo se muči dok priča. I izvinjava se, kaže, evo, uradio sam 3 zuba i kaže, ali sam dobio po super ceni po 1300 eura po zubu. Ja kažem, koliko? Kaže, 1300, kaže, to je super cena. Reko, u Nemačkoj. Da, rekao, znate koliko to košta kod nas na medicinskom fakultetu ili na VMA? Kaže, koliko? Rekao, 100 eura po zubu. Kaže, to nema šanse. Ja kažem, da, ima šanse. Tako da, ovo što ste rekli, postoji toliko prostora gde je ta razlika u ceni skoro neverovatna i gde bi država mogla da napravi taj neki program međudržavnih. Znači, Nemcima bi sasvim sigurno laknulo njihovo ministarstvo da takvu intervenciju ne plate ko mora da plati nešto iz budžeta, a da mi dobijemo taj novac. Da, neke subvencije od njihove državne osiguranje. Tako je, mi smo to naleteli prilikom izvoza i uvoza raznih stvari. Shvatili smo da te razlike u cenama su tolike da se apsolutno isplati praviti u Srbiji i prodati negde. Mi sad radimo neki sistem prefabrikovanih objekata koji bi, nadam se, da će na Srbiji donese onako dosta lepih para, jer način života i sve kako funkcioniše celokupan sistem, sve više ima problem sa radnom snagom, sa nedostatkom kvalifikovanih ljudi. Znači, Nemačka, pogotovo Nemačka, je usisala skoro sve bitno od profesionalnih i stručnih ljudi i ostao je problem, ono što ste malo pre pomenuli, Hrvatsku. Hrvatska je recimo desetkovana. Mi imamo tamo neke projekte gde ne možemo da nađemo bukvalno, znači, najobičnije majstore, jer oni nemaju nikakve ograničenja. I znači, to što se desilo sa Srbijom, tamo još nekoliko puta gore, jer je, znači, sva stručna radna snaga otišla i oni su sad u jednoj neverovatnoj situaciji da imaju potpuni deficit radne snage. Mi idemo u putu ka Evropi i to postoji opasno da se desi isto i kod nas jednog dana. Čekaj, ne idemo na putu ka Evropi. Mi smo Evropa, to je EU,
falš organizacije ko hoće samo da pravi ekonomske zarad za njih. Par puta su hteli da me uhapse zbog toga kad sam ja rekao kao otkad ste u Evropi, kad ulazite u Evropu. Pa kako u Evropi? Vi se nema u Evropi. Oni nisu ni govorili, nisu imali ni jezik kad smo mi imali ovde civilizacije. Ta se priča o ulazak u Evropa. Normalno čovek bi bio uhapšen, doveden do psikijatri klinik, a kaže, kako hoćeš ti, Srbin, da uđeš u Evropa kad tu živiš 1500, 1200 godine u jedna organizovana država? Naša, nažalost, slika o Srbiji je onako dosta ofarbana u sivo i u crno dugo decenija i veliki posao države je da pored pravljenja ambijenta za uspešan razvoj biznisa je da se popravlja ta slika o Srbiji. Ja imam kontakte sa puno ljudi, pošto takav mi je posao, obilazim skoro većinu zemalja Evrope i mlađi ljudi imaju potpuno lošu sliku i o Srbiji i o Srbima, baš zato što zadnjih, recimo, 20 godina je upijaju isključivo iz medija. Ne samo to. Tražili su posla ovde, nemaju lične veze, ne dobio posla. Idu u Nemačkoj gde ne govori ni reč nemački, nemaju veze nikome, a dobio posla. To je lep slika. Zašto kad ja nešto tražim da uradim ovde u Srbiju, bilo šta, prvi reč što ja čujem svugde je, ba da li imaš neke veze? Kakav veze? I dalje, kad pričamo o Nemačkoj, jedan stvar što ja dobijem od Nemačka, bar 10 puta po dan, poziv, zašto vi ne proizvedite medicinske kanabis u Srbiju gde ste vi bili broj jedan na planetu između dva rata? A ja nemam odgovor. Pravi koncentracioni logor. Uradi taj medicinske marihuane unutra, pravi lazer i mitrajezom i uradi prodaj. Mi ćemo raditi emisiju na tu temu, malo smo proklizali sa temom. To je najveće traženi stvar iz Nemačkoj od nas. Medicinski marihuana, oni to imaju. Pa dobro, ali ne verujem da će se baš gajiti u Beogradu. Ne treba Beograd. Mi imamo čak i jednu varijantu koja je zaista vrlo komplikovana. To su ljudi koji su u Beogradu i žive, to svi znamo zašto živimo, ga ne koriste na pravi način. Pre neki dan sam bila na jednom rođendanu i čovjek mi je objašnjava od Višnjičke banje, ide čamcem, jedan deo koji se zove Šveb i pokazuje mi slike koje su nestvarne. Apsolutno nemate utisak Beograda. Realno je na 20 minuta od samog centra grada. Ratno ostrovo koje nam bode oči, ista stvar i tako dalje. Kao da trebamo sami sebi da reklamiramo, ljudi, imate bazen, imate jezero, imate dve planine, imate dve reke, imate... Dakle, kao da trebamo sami sebi da se reklamiramo, da ne dolazim do pozorišta i svega ostalo. Da. Evo, danas smo bili sa predsednikom i sa svi zajedno na 42. spratu nove kule koja se gradi na Beogradu. Od dozgo kad pogledate Beograd, to što ste rekli, to je jedna fascinantna, nestvarna slika. Kad pogledate Ratno ostrvo, kada pogledate Ušće, kada pogledate na sve strane i verovatno, ja verujem da će svaki Beograđanin, svaki građanin Srbije pre ili kasnije imati šansu da sa te tačke pogleda na Beograda. Faktički možete da pogledate na Srbiju. S jedne strane gledate Vojvodinu, s druge strane se vidi Šumadija. Znači, potencijal je ogroman. I to je ta neka šira slika koju mi zaboravimo s vremena na vreme. I to je razlog zašto se ljudi vraćaju i to je razlog zašto smo mi takva zemlja i takav grad kao što jesmo. Znači, to ne može uvek rečima da se objasni. Naravno, ima puno potencijala koje još možemo da iskoristimo. Ali sami sebi, dakle, gradonačelniče, meni dolaze gosti i kažu, ajmo uz reku. Tu nam je reka. A mi smo kroz Beograd na vodi ponovo otkrili reke. Znači, mi smo potpuno bili zaboravljeni. Mi nismo imali osjećaj, znači, ljudi koji ne žive na kilometar od jedne i druge reke, nije imao osjećaj da u Beogradu živi na ovako divnom mestu gde se Ušće dve možda najlepše reke. Ja vam kažem, kod Višnjičke banje... Tako da to mi zaboravljamo, naravno, u svakodnevnom životu, što je pogrešno. Jednostavno, moramo se podsjećati na to. Ali kapaciteti Beograda i Srbije su stvarno ogromni. Gospodin je otvorio samo jednu od tema, a to je telemedicina.
Telemedicina je jedna stvar koja će u budućnosti sigurno da se razvija, što znači da će stručan čovek moći odavde malte ne da operiše u Americi i obrnuto, s obzirom da kroz Da Vinci varijantu operacije gde vi vršite pokrete ovde, a tamo preko interneta možete da radite operaciju negde na nekom drugom mestu. I jednostavno zbog kvaliteta života ćete ostati ovde. Kvalitet života je jedna vrlo složena kategorija koja se čak i oni koji ga mere i dobijate stalno one liste, ne znam, gradovi koji su sa najboljim kvalitetom života u svetu, uglavnom su to Skandinavija ili Kanada, neki gradovi iz tih zemalja. Jednostavno, teško je to proceniti. Teško je kroz ta pitanja koja se postavljaju ljudima. Skandinavija je puna antidepresiva, mislim da ne bi... Da, ali kad prođete kroz te kriterijume, onda na taj način dobijete tu neku rang listu. Verovatno su suštinske stvari, to što smo već pričali, ta sigurnost koja ne može da se objasni rečima imate ili nemate, i pitanje otuđenja. Pitanje otuđenja prema drugim ljudima koje je važno, ali posebno je značajno otuđenje od samog sebe. I to je do apsurda dovedeno u zapadnom svetu, jer jednostavno na taj način su ti ljudi lakše šrafovi u sistemu funkcionisanja koji je u interesu kapitalizma u ovoj fazi razvoja. Kapitalizam ima čitav niz pozitivnih stvari koje jednostavno pokreću svet i ja nisam protivnik toga, ali jako čovek mora da vodi računa o tome da se ne otuđi od sebe i od svoje okoline, i na taj način u stvari je na ovim prostorima možemo postići taj idealni spoj da radite u ovom okruženju sa svojim... Pazite, ja kad pričam o lekarima, vi krenete da studirate medicinu zato da bi lečili nekog od svojih najbližih. Svoje rodbinu, prijatelje, komšije, da bi njima pomogli. To je u stvari u suštini medicine, jel? Tako. A na nekom mestu je tamo posle toga i da zaradite novac. Vi odete tamo negde u beli svet i pomažete ljudima, naravno, humaniste, ali bez ikakve šanse da svom komši, svom rođaku, svom prijatelju pomognete. I već tu dolazite do nekog stepena otuđenja i nekog stepena apsurdnosti toga što radite. Ne možete da pomognete svojim najrođenijima, ni savetom, ni time što ćete ih lečiti, a radite. Naravno, globalno gledano, i to je humano delo, i to je humano zanimanje. Ali kažem, nema zamene za to da živite pored svojih ljudi, da sa njima razmenjujete iskustva, da jedni drugima pomažete, da radite na istim zadacima, da unapređujete sredinu u kojoj živite. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Radovan Šešlija, selo Karađorđevo, kod Bačke Topole. Poštovanje. Evo, emisija vam je dobra. I gosti su vam dobri. A možda bi malo... Da bi neko odgovorio na jedno pitanje. Recimo, ja imam podatak kad pitam ovako mlade ljude zašto idu u inostranstvo. Pa kaže, evo tu radim već 10-15 godina, 20 godina, isključivo idem 5, 6, 7, 8 godina zbog penzije. Jer ovde sa 40 godina radnog staža ne može više od 200, 300 eura penziju, a tamo sa 5, 6, 10 godina radnog staža dobije penziju 7-8 do 1000 eura. Znači, to je jedan razlog. A drugi razlog, ne radi se tu o nezadovoljstvu ili napadanju vlasti, što mnogi shvataju, ako neko čovjek ima svoje mišljenje, on je odmah napada državu. Pa nije tačno. Ovaj dečko, malo pre što ste ga pustili. Alo? Čujemo vas. Ovaj dečko, malo pre što ste ga pustili. Da. Je na kraju rekao, evo kaže, ima da se kupi kuća u Srbiji za 5000 eura. Pa to je činjenica, to je to. Da kupimo kuću u Srbiji za 5000, znači dotle smo došli. E to je to, kakva je situacija. Znači, ali treba biti otvoren, a ne odmah navodno napara se vlada. A hvala vam, doviđenja. Hvala vam. Sad ćemo pogledati, prelazimo malo na zemlji iz regiona. Međutim, kada je sada Srbija naša država u kojoj sada živimo, je jedina naša sredina. Sve ostale sredine su strane sredine. Ti si građanin drugog reda. Probaj, pazi, ti u Švajcarskoj imaš, imam iskustva, ti u Švajcarskoj imaš Švajcarac na jednog Nemca gleda ispod sebe, a kamoli na jednog Balkanca. Švajcarac negde ravnog sebi drži Engleza. Sve ostale drži ispod sebe. Dakle, zamisli taj podatak. Ti imaš za generaciju koja je rođena u Švajcarskoj kao druga generacija, imaš naziv. Oni su sekondo. To je jasno kao dan. Tu nema razgovora, apsolutno mnogo. Dakle, ta hijerarhija
povezivanja kosi, dokle možeš stići, ne možeš ti. Pa ti nemaš, ja ne znam da li je u inostranstvu igde direktor klinike ili nekakve velike ustanova može uopšte biti Srbin. To je teško. To je vrlo teško. Dakle, postoje se pitanje našeg dobacivanja kad odeš napolje. Ti ne možeš da dobaciš. Ti možeš samo u okviru nekakve svoje mikroaure da funkcionišeš. Ti si u Srbiji slobodan čovjek. Ali oni uče da funkcionišu. Neverovatno što si to pomenuo i vidjet ćemo kasnije jednu ženu iz Nemačke koja kaže, ali ti sedi u svojoj kući, upoznaj neke ljude, otvori se, malte ne, prihvati ih, jako je drugačije u smislu da ti se ne sviđa nešto je drugačije. Nego eto pa prihvati, pa šetaj, pa jedi, pa pi, pa gledaj, pa hodaj, pa park, pa kao da ubeđuju sebe, zaista zvuči na momentu kao da ubeđuju sebe da tamo treba da ostane. Čovječe, zamisli koliko je jedan Beograd u kome ja živim jedno divno mesto za život. Znaš ti koliko je Beograd napredovao od kad sam ja bio tinejdžer ili od kad sam ja imao 22 godine koliko sad recimo moje dece imaju. Pa to je prosto fascinantno. Beograd dobio krila. Beograd leti. U odnosu na neko moje doba. Beograd leti. Pa ti nisi imala, ti si deonice autoputa Zagreb, Niš, nisi imala, ti si imala neke, ti sad imaš sve čoveče, pa ti imaš internete, veze, lakoću. Posao, Miki, pričaj o poslu. Pa pazi, zamisli koliko posla Beograd traži. Narod neće da radi, bre. Misliš da je to? Naravno da misli. Ali ja se uvredim kada to kažeš. Pa ne, narod neće da radi. Evo, ja ću ti, evo, možemo da napravimo konkurs. Možda napravimo konkurs. Evo, da napravimo sljedeći put konkurs. Evo, ja ću prvi da zaposlim Ozu. Pazi, neće niko da ostane, neće niko da radi, čoveč. Ti kad nekom... Zašto? Pa ne, ja ne znam ovo. Zato što može. Dobro pitanje. Ali odlično je pitanje. To je jedna malo tema. Sa mnogo malo para može vrlo pristojno da se živi. Znači, u Srbiji pričamo. Znači, ako neko treba svakoga dana da ustane u 7 i da radi 8 sati i subotu i da dobije 35.000 ili 50.000, a na nekoliko telefonskih šema možda zaradi pola od toga, a da uopšte ne ide na posao, on će da izabere tu jednu stvar. Znači, taj jedan ambijent snalaženja, znači Srbija ima i tu sreću, po meni i proklestvo, da svi imamo nekoga i svi imamo neke veze. Sa jedne strane, to kad nam treba nešto, završamo puno stvari. E, to je to. Ja nemam nikakve veze. Ali sa druge strane, znači najveći problem Srbije je to imam vezu. Znači, da gomila stvari koje se zataška, se završava preko toga. Jutro sam dobio od moje prijateljice koja radi za našu lepu zemlju u Briselu jedan važan posao, ugovor, predlog gdje njena mama treba da kupi stan. I piše ovako, u prvom, tamo nekom istom članu, zgrada je neregularna u procesu legalizacije, kako se zove, nema, a u drugom članu dole piše gdje biće. Ne samo nestojeći biće, nego kao ima struju, vodu i sve i može se živi normalno u njoj. 150.070 kvadrata. I onda pita, kaže, da li je to normalno? Rekao, šta je normalno? Kaže, pa kako? Nema nijedan pravni osnov, a ima i vodu i struju i sve i prodaje se i regularno je u prometu. Novo i dole piše neka legalizacija 2017. Šta nas brige? Ali to je suština. Znači, država mora da se bavi time da postavi ambijent jednog normalnog, lepog življenja, a jedna od ključnih stvari... Je li Slovenija taj ambijent? Eto, oni su uređeni, uglađeni. Slovenija je dosadna zemlja. E, hvala ti. Slovenija je jedna dosadna, neinteresantna. Nikoga ne vređemo, nego nama je to. To ima mnogo drugo u Sloveniji. Njima je, bre, mnogo dosadno. Ja kod onih kod njih, meni je, bre, mnogo dosadno. A nek dođu u Beograd, vidiš kako je dosadno. 24-7, znači, oči se imaju... Pa dolaze. Ja dovodim svoje klijente koji kad dođu iz Beograda ovde, oni jednostavno ne mogu... Dobro, vidiš kako me... Znači, i recimo, odvedim ih na neku jagnjetinu ili nešto što... Znači, i sad ljude koji imaju 100 miliona u levom džepu, on ovako... Ja mi prvo kažem, to se ne jede, mora prstima to sve. I on ovako izbeči se i kaže... Ja imam 65 godina i ono 100 miliona u levom džepu i nisam ovakav ukus nikada u životu doživeo. A ono, kafana, znači da ne kažem, da ne reklamiram, Mladenovac, ono, 4 stola, karirani stonjaci, muka i nesreća. Mi ne koristimo kapacitete koje imamo. Imamo fenomenalnu hranu, imamo fenomenalne ljude, imamo vredne ljude. Samo to treba malo da se utera u red. Imali smo... Ona je emisija, ako se sećaš, kad smo pričali o ovim kućama od 5.000, kako je država trebala da uradi tu stvar. Znači,
nestajanje juga dole, dela ka Kosovu i sve. Znači, to je, znači, ono što smo godinama pričali, znači, ne sme da se dopusti da tu kuću od 5000 kupi neki stranac. Kad kažem stranac, dobro znam na koga mislimo. I kad ja sam posetim Bujanovac i dole, kad oni kažu, pre 50 godina ovde nije postojao niko osim Srba, sad ne postoji, sad Srbi ne postoje. Na isti taj način, znači, nestaje i jede se država i država tu mora da napravi to, tu akciju, da, kao što daje stranoj firmi 10.000 evra po radnom mestu, evo vam mladi bračni par, dobijete kuću, dobijete još 5.000 za plastenik, da. I sa srećom. Ali moram država... da ti kažem, izvinite, Gradona, on je juče stigao u Srbiju, pa zato. Počela je podela kuću u vrednosti do 10.000 evra za mladi bračni Bogu. Parove. Hvala Bogu. Ajde, hvala Bogu. Hvala država Bogu. To radi, ali ne može preko noći. Ne treba Važno preko noći. Je da postoji progres i da Tako jednostavno je. Idemo sva, iz godine u godinu, vidi se i po primanjima i po prosečnim zaradama. Beograd će sledeće godine imati 770 evra će biti prosečna zarada. I to je jedna stvar. Važno je da postoji kontinuitet tog napredovanja i da postoji kontinuitet da se ne prekida u tome. I da u tome postoji konsenzus svih nas. Možemo mi politički različito da razmišljamo, da imamo različite stavove, ali da taj trend koji je poslednjih 10 godina postoji, da se nastavi u sledećem periodu. Nažalost, ne može preko noći da se razreše svi problemi i razumem i ovog gledalca koji je rekao i da postavio to pitanje kupovine tih kuća za te relativno malo novca u odnosu na evropske zemlje. Naravno, nije sve ovde idealno, ali je važno da ide na bolje. Džone, moramo da pomenemo Sloveniju, ne znam koliko si upoznat sa tom bivšom Jugoslovenskom republikom, ali oni su vrlo uglađeni, neuporedivo pristojni i uređeni je sistem. Međutim, ovo što je rekao Miki, nama je tamo dosadno. Mi... Ba, naravno, ali gledaj, problem je, jako je dosadno, imamo nekoliko miliona Srba ko živi van Srbiju, zato što toliko je dosadno, zarađuju bolje novac tamo i oni misle da svoje standarde tamo su bolje. Većina deo njima ne dolazi ovde dalje. Druga generacija kao ja nisam ni jedan reč srpski znao, ni pričao ni jedan reč srpski do pre 10 godine. Ja bih rekao da 99.9% njima neće nikada se vratiti ovde, osim da mi stvorimo program za vraćanje naše Srbe u otačbini. To su bilo je pokušaja. Ne, ozbiljna program kao Izrael radi. Seo avion besplatno, 500 ljudi dolazi besplatno, seo let, nauči tvoj jezik, upoznaje za ljudi i vraća se. To je najveća investicija što su oni ikada uradili. A došli su investicije, došli su ljudi i sada centar tehnologije se postoji u puštini u Izrael i ne u Americi. Zašto? Zato što su dali unapred, mi imamo naš avion. Air Serbia je naša, u suštine treba da bude naša. I ako imamo avione, ako nije pun bilo koji sedište, dovedi nama Srbija iz inostranstva. Pa ti misliš da je samo put problem. I kada ga dovedeš ovdje, gde da ga ostaviš? U Surčinu. Dakle, moraš da mu daš... Ne, ne. Normalno planiranje. Pravi neki letni kamp za dece od 18 do 30 godine da dođe ovde besplatno, da nauči srpski, da se meše između Srbije ko tu živi i oni će se vratiti, dovedit će svoje familije, svoje oce, majke i vraći se u otačbin tu živiti. Ja to garantujem, ja sam živo na vrh nivou u Tokio. Ja sam imao, lično sam imao najveći stan što sam video u Tokio. A došao sam ovde u rentovan stan, četvrtina taj što sam imao u Tokiju, bolje živim ovde, bolje jedem, bolje imam društvo, bolje osetim. Ali ljudi treba da imaju šans da to vidi, da to doživi. A ta inicijativ od naša vlada do sada ne postoji. To treba da se organizuje, to treba da se plati od strane vlade kao najbolje investicije što možemo uraditi. I imamo, dalje pričam da imamo naše dobre prijatelje u Kini koji jedva čeka da uđe ovde na veliki nivo. I taj veliki nivo treba od naše strane neki vođe. Ja sam rekao na ovaj program pre, ja vozim Volvo.
Volvo sada pripada Kinezima. Kupili su Volvo. Mi imamo ovde najveći rudar u regionu, litijum. To treba se organizuje čist da to uradi, da mi pravimo litijum baterije ovde, 200 metra daleko, najveća fabrika Volvo kola na planetu ovde. Da mi angažujemo ljudi da ne pravimo Fiat, kad možemo Volvo. I taj Volvo se pravi ne od čelik, nego od konopje, koji je 4 puta jači, 3 puta laganije, i mi izvozimo do Švedskoj. Srpski Volvo kaže, evo, bolje, veće kapacitet, veće tehnologija za naše prijatelje iz Kine. Mi bi angažovali pola miliona ljudi o sve što treba da pravi takve tehnologije. I Edward, oni me zove iz Kine, kaže, John, da li može nešto gurati ovde? Ja ne mogu ni da dobijem, po 3 godine sastanak za neko iz ministarstva za industrijski konop. Pa industrijski konop. Pa nemaš čoveka, naći ćemo ti mi čoveka. To se na zapadu zove preporuka. Preporuka, da. Nastavimo sa Slovenijom. Uziću vizit kartica od ovaj čovek ovde danas i zovem taj broj da vidim da li nešto možete se dešava. Ja imam 2 vizit karte. Daj mi jedno i drugo. Imamo jedan prilog iz Slovenije, to je sledeća tema. Obrazovanje. Ljudi sa srednjom školom mogu da odu i u Nemačku i u Kanadu i da žive pristojno. Opet, s druge strane, fakultetska diploma nije garancija da ćeš živeti kako si zamislio. Škola se kod nas, fakultet se plaća, cene nisu niske, postaje sve veći problem, a školstvo se kompletno urušilo od korone, svuda. I evo sad šta se nudi, pre svega u Sloveniji, za one koji hoće da, neće još uvek da rade, ali hoće da uče. Školstvo u Sloveniji. Obrazovanje besplatno je za sve građane bivše Jugoslavije. Svi studenti u Sloveniji dobijaju subvencije od države. Pre svega, to je sistem bonova, pomoću kojih možete dobiti popust na ishranu. Studenti takođe imaju popuste za prevoz i kulturna dešavanja. Cene stanarina u Sloveniji zavise od grada i iznose u proseku od 250 do 300 evra mesečno po stanu. U glavnom gradu smeštaj je skuplji i za tu cenu možete iznajmiti samo sobu. Radi uštede novca moguće je iznajmiti sobu u studentskom domu. To bi koštalo od 150 do 200 evra mesečno. Važno je da prijavu za dom predate do kraja jula. Na ishranu će jedna osoba potrošiti dodatnih 200 do 300 evra mesečno. Zahvaljujući bonovima, isplativije je jesti na javnom mestu nego kuvati kod kuće. Zahvaljujući pogodnom geografskom položaju Slovenije, lako možete otići u Italiju ili Austriju. Vaša boravišna dozvola za studente to dopušta. Put će trajati samo nekoliko sati, a cena takvog putovanja biće oko 30 evra u oba smera. Studenti u Sloveniji takođe imaju pravo na rad tokom studija. To pomaže da se osjećate slobodnije na finansijskom. Ako postoji mera, to je Slovenija. U programu smo. Ako postoji mera, to je Slovenija. Ima dobrog, ima lošeg. Ima slovensku dušu, ima dobru hranu. Ili ima našu dušu? Ima, sačuvali se. Bosanci. Bosanci, dobro. Pa i kod našu delom Bosanci sačuvali dušu. Oni su, Slovenci su jedan narod koji je pokupio pomalo od svega. Znači, onaj austrijski režim je uterao to u red, ostala je ta neka mala slovenska duša. I izmešali su to i napravili su nešto što je meni potpuno za pažnju, oni su prošle godine proglašeni za najčistiju zemlju na planeti. To je krucijalna možda stvar, a to govori o odnosu čoveka prema svojoj kući, dvorištu, ulici, gradu. Vratima, stepeništu, kontejneru. To je ono što možda nama najviše fali, da kad mi uđemo u neke gradove, kad prilazimo u Beogradu od pravca Smedereva ili od pravca Šumadije ili odakle god priđemo, imamo ta jedne stravične... Što mi prepišemo to nekako što? To je u stvari... Poenta je u tome što smo mi došli u jedan začarani krug da pokušamo da legalizujemo objekte koji su se
decenijama pravili neregularno i ponovo smo ušli u taj skoro nerešivi sistem da i dalje postoje te neke proklete legalizacije, da se uvek nešto može napraviti, a to je važno da gradovi budu lepi. Znači, to je... Ti pričaš sada... o legalizacije? Ne, pričamo... Koji objekata? Džone, izvini, na Skype-u nam je Srđan Olman, on je sad u Sloveniji, pa ćemo njega da pitamo i onda mi nastavljamo. Dobro, dobro. Zdravo, Srđane. Ćao, se čujemo. Odlično, se čujemo i dobro te vidimo. U kom delu Slovenije se nalaziš? U kuhinji. Trenutno sam u kuhinji. Da, u kom si gradu? On je inače stand-up komičar. U Mariboru. Nemojte preterano ozbiljno da ga shvatate, u Mariboru. Tako je. Srđane... Ja vas ne vidim, ali čujem vas. Tako da, slušao sam dosta ozbiljne teme, baš sam se pitao kako ću se ja uklopiti u ovo. Ja sam u Mariboru na festivalu Leng, festival čuveni Leng, gde se održava festival stand-up komedije. I evo, tu sam već 7-8 dana. Imamo vrlo konkretna pitanja za tebe. Prvo, jedno od, pošto sam ja pratila koliko toliko te tvoje nastupe, videla sam da ste i ti, Srđane, i Srđan primetili prvo da vazduh nema miris i ukus, da je vrlo, jeste, da je vrlo čisto i da je očuvana priroda i onako baš ste šokirane na jedno mesto gde je potreban jedan lep, dobar parking, tamo neka travuljina raste, neko drveće žitlja. Sljedeća stvar su cene, ali te molim da počneš od toga, imali smo ovdje jedan komentar bez ikakve uvrede, ali tako je. Kad sam pitala zašto mi ne idemo u Sloveniju, ako je tamo mnogo bolje, Miki Panković je rekao, meni je tamo dosadno. E sad nam odgovori da. Sve redom. Cene nemaju zaboraviti. Da, ajde prvo ćemo te dosade. Slažem se, jeste. Pogotovo kad je festival u pitanju, ne znam, mi kada organizujemo festival u Beogradu, ja jedva čekam da se stand-up večer završi, da bismo otišli u kafanu i svi komičari se, tako organizatori se tamo skupili, bili do ko zna koliko ujutru, sutra dan, ceo dan spavali i spremali se drugo večer. A ovdje završite nastup i ja sam jedan od retkih koji je, ljudi, gdje ćemo sada, ovo festival je, postoje svirke oko nas, ali su svi, ne, spavanje, tako da, to jeste malo dosadno, ali ja se snađem. Ja tražim ko će sam naš, uvijek neka budala oči da ide. I onda tako, svako večer s nekim drugim odem i ja malo se to vedem. Reci mi, kako ljudi reaguju na, kako reaguje publika, da li su malo tvrđi i šta ti sad iz ovog ugla misliš, zašto oni toliko dolaze i dobrodošli su, vrlo su dobrodošli u Beograd? Pa ja mislim da je njima pali to malo, ali to je psihologija mase. Znaš, kada je 10 dosadnih na jednom mestu, niko se neće pokrenuti nešto da napravi. Ali taj jedan dosadan može da ode kod 9 naših koji nisu dosadni i onda će prosto da se plaš, lepo će da se provede. Tako da je to to. A kako oni, šta si pitala, kako oni šta? Ajmo sad o cenama, idemo na konkretne stvari. Ti si Srbin koji je šta je to? To je račun iz prodavnice Srđan Jovanović, ja išli da se opskrbim. Šta ste kupili i koliko ste platili? Toalet papir, to je jako bitno. Toalet papir, jasno. Bez to kad ostavite to. Evo, 4 komada, znači 4 komada, 2,69, znači 2,5 evra, 2,69, 4 komada. I možda što bi smo nešto, malo je skuplje, aj sad ne čitam sve. Kako malo skuplje, 4 rolne, 300 i nešto dinara. Kod nas na pijaci je 200 dinara, 10 rolni plus 2 gratis. Ajmo. Ali na pijaci. A dobro, i u nekim drugim dragama. Da, to je na pijaci, tako je. Evo, ne znam, cigarete su skuplje za nekih 140 dinara po paklici, to sam računao. I naravno, restorani i to je mnogo skuplje. To je kao da stalno sedite u Skadarli ili na nekom od najjačih splavova. Pošto je pivo? Staro srpsko pitanje je pošto je pivo? Pa mi na festivale imamo besplatno pivo, znači onda ti ne bi. Ali ne, platili smo gore na pohodu 3 evra. 3 evra znači 350-60 dinara. Pa gde ste to bili? Je li to neka, pazi, 3 evra je najskuplja plaža u Crnoj Gori, onako sediš za stolom u hladovini, a noge su ti u pličaku, pa je tu 3 evra pivo. Gde ste to sedeli? 3 evra je pivo na Pohorju. Pohorje je čuveno skijalište mariborsko. Malo prije sam čuo da ste pričali da svugde ima kriminala. Ne u smislu kriminala, nego da ljudi vole da učare nešto pare, da propadaju firme i to. Mislim što se jeste kriminala, ali ajde ne pričamo tako. Ovdje je Pohorje koje je predivno gore, također propalo zbog malverzacija
onih koji su to držali i evo sada se prodaje to pokorije i malo mi je tužno, predivno je gore, predivna šuma, priroda, kućice, ali evo, traži se kupac. Ako imate viška para, kupite. Ne znam, da, baš za to je samo još jedna cena usluga. Sigurno nisi išao tamo kod zubara ili ne znam ni ja, ali verovatno vidim da si lepo ošišan, uredan. Vidim, gledala si mog kolegu Srđana Jovanovića. Svako jutro. Svako jutro. Da, a to je malo moj neproračun. Kada smo krenuli za Sloveniju, pitao sam se da li da se ošišam, ali ono sam rekao neću. A toga je prošlo, evo, skoro 90 dana i kosa mi je narasla. Mislim, bar ja moram za nas da bude, znaš, sve mora da bude ovaj, po PS-u. I onda sam se ošišao ovde, 16 evra je bilo ošišanje. I rekao sam, nema veze, jer pa ajde vidim šta radi ta devojka za 16 evra. I dao sam, na Tajlandu sam za 16 evra, nešto drugo, nebitno, ovaj, uglavnom, dao sam 20 evra i nije imala da mi vrati 4, vratila mi je 2. Znači, a znaš kao 2 evra, ja kao malo ureduje. To je 250 dinara sam joj ostavio, još bakšiš na sve to, tako da mi je 18 evra izašlo šišanje sam. Slušaj, sad bih trebala čuvati tu frizuru za te pare, ali profesionalno ošišanje. Više ne diraj, ne kraste. Kada se vraćaš? Vraćamo se u nedelju, da. U nedelju, u subotu je poslednji dan festivala. Onda nećemo da te zadržavamo. Lepa je kuhinja i za tebe, lepa je Slovenija zemlja i u krajnjem slučaju uživaju u tom vazduhu. Naspavajte se ako vas je opio. E, hoćemo, hvala i evo danas baš imamo nastup. Rasprodato je veče, dakle srpsko veče, dva Srđana, bit će krcato i ceo dan je padala kiša, bilo je tmurno i evo, konačno je sunce izašlo, tako da se nadam da će nam se posrećiti da izađemo pred mnogo Slovenaca i Bosanaca i svih onih koji su ovde. Jedan moj prijatelj je šokiran kako Slovenci razumeju srpski, pa moram i to da te pitam. Ja ne mogu da mu objasnim da smo i mi recitovali Solčice za Haja, Ptiček, Džvrgoli i tako dalje. Kako razumeju srpski stand-up na srpskom? Vidi, oni i tekako, pogotovo ovi stari tu. Znači, 35 plus, baš mi se sve razumeju. Stvarno su rasprodate naše veče. Ali smo juče imali veče gde smo sedeli Srđan Jovanović, ja i tri Slovenca, kao emisija, dakle sedimo ovo kao vi i pričamo dogodovštine sa nastupa, to sve pred publikom, dakle kao live emisija. To mi je bilo preteško. Mladi komičari koji jako brzo pričaju i sad svi pričaju dogodovštine, Srki još i razume 50%, a ja sam bio kao u Kini da se nalazi. Znaš kao, smeškam se, oni se valjaju oko mene od smeha, a ja sam rekao, dobro, valjda je nešto smešno bilo. Ništa. Imaš lep osmeh, smeš se, trepćeš. I vidimo se kad se vratite. Pozdrav i Srđana puno. Sve najbolje. Hoću, čao Jovana. Pozdrav svim gostima i svim gledalcima. Hvala, Srđane. Sad morali smo da dođemo do ekologije. Iz dva razgovora, evo na kraju i ovoga, ljudi su otišli tamo i šokirani. Bili su u Ljubljani šokirani. Kažu, ovde vazduh nikako ne miriše, uopšte se ne osjeća i ne vidi se. Da, da. Šta ćemo da radimo? Ljubljana je i Slovenija sjajan primer u toj oblasti. Da. Gradonačelnik Janković skoro 20 godina se bavi tom temom. Ljubljana je 10 godina konkurisala da bude zeleni grad, zelena prestonica Evrope i na kraju je dostigla taj cilj. Ja sam na početku mandata, kad sam krenuo generalno se bavim ovim poslom, to stavio visoko na prioritete. Spletom okolnosti, to je postala i izuzetno važna i politička tema, pitanje političkih borbi, što je s jedne strane i dobro i loše. Loše je zato kad se oko takvih stvari stvara politička tenzija, onda mi kao narod generalno počnemo da tapkamo u mestu, umesto da se ujedinimo i da krenemo zajedno da radimo oko tih stvari. Beograd ima mnogo potencijala u tom pravcu da može da napravi čitav niz stvari, iskorak i da stvarno postane jedan od najzdravijih gradova u ovom delu Evrope, a možda i u celoj Evropi, ali na tome mora da se radi, da se nastavi ovaj trend. Ali vi ste govorili o tome i mi znamo da će sledeća revolucija da bude ekološka. Neće biti ni privredna, neće biti ni ekonomska.
imam snažan osjećaj da neće biti ni politička, ali ekološka, to je garantovano. Ta ideja da se otima ekologija kao tema mi se ne dopada. Slažem se, to i ja kažem isto. Da je jednostavno to tema o kojoj moramo da zajedno udružimo snage i da rešavamo te probleme. I to je, kao što ste vi rekli, tu će mnogo para da se jednostavno bude uključeno. To su ogromne milijarde. Mi smo radili strategiju desetogodišnju preko IBRD-a, sigurno preko 5 milijardi evra će biti uloženo narednih deseta godina. To ste vi uradili od početka mandata. To smo radili zajedno sa IBRD-em, tu gde je napravljen jasan plan. Nema tu mnogo velike filozofije. Znači, oko toga što imate ovih političkih različitih priča i svima je nama jasno šta tu mora da se rešava i kakvi su problemi nagomilani 30-50 godina iza nas. Od toga da moraju da se prečišćavaju reke, da jednostavno ovo što je krenula i vlada i grad Beograd oko rešavanja tih fabrika za preradu otpadnih voda, to je jednostavno jedna neophodna stvar, oko toga da mora saobraćaj ovako velikim gradovima da se izmesti na periferiju, oko toga da nam je metro, ako hoćete da funkcioniše dvomilionski grad i da popravite životnu sredinu, neophodan, oko toga da jednostavno zelene površine moraju da se čuvaju i isto tako uporedo da se vodi računa o razvoju grada. Nema grada u Švajcarskoj koji nema taj problem kada hoće nešto da pravi novo, jer odmah idete na neku zelenu površinu, to je neminovno ako širite grad. Ali to su samo stvari koje zahtevaju da sednemo kao ljudi, da razgovaramo i da nalazimo rešenja oko toga. Ne ilazite nekoga ko o tome razgovara kao vi. Dakle, kao zajednički interes, vi ste otac i dakle, hoću da moja deca dišu bez problema, a šta ti hoćeš? Ili imate nekoga ko će reći... Pazite, to je tema gde kreće od nas petoro, pa onda posle toga desetoro, pa i na taj način se širi i jednostavno kada vidite da to ljudi zloupotrebljavaju svoje političke svrhe, onda se trudite da to prevaziđete na određeni način. Razumete? Znači, da može da se prevaziđe? Pa ja verujem da može. I da ima prostora da tu nađemo zajednički interes, da se oko toga ne svađamo. To nije stvar gde treba zarađivati političke poene. Slovenija je sigurno primer, ne samo Ljubljana, kako se odnosi prema svom dvorištu. Svi kad krenemo, prođemo kroz Hrvatsku, vidimo tu da mnoge sličnosti kao kod nas, pa onda prođete kroz Sloveniju gde je sve pod konac, potpuno je dosadno koliko je pod konac. Pa onda dođete u Italiju gde opet vidite jedan drugi odnos. Znači, Slovenci su tu možda, kao što ste i vi rekli, možda jedna optimalna varijanta gde su s jedne strane vode računa o životnoj sredini, vode računa i o svom zdravlju. To je vrlo često povezano oko toga da paze šta jedu, da se rekreiraju njih. Stalno vidite na planinama, na biciklu, na reci. Znači, povezano je jedno s drugim i oni tu od početka na jedan odgovoran način se odnose i prema sebi i prema životnoj sredini. I naravno, kao odgovorni ljudi moramo da učimo od onih koji su bolji u nekoj oblasti od nas. I jedan od aspekata odlaska i povratka ljudi u inostranstvo je to da treba da damo podršku ljudima da odu, ali da se vrate. Da odu na 3, 4, 5 godina, da donesu ta neka iskustva. To je naš često problem, da ne priznamo ono što ne znamo i da jednostavno ne prihvatimo svi zajedno neke stvari gde je neko bolji od nas. I tu da li ta naša sujeta, naš mentalitet, ne znam već u kom segmentu, vrlo često ljudi koji, naši ljudi koji uspeju inostranstvo, moramo biti pošteni, dosta smo se hvalili, jeli? Da. Kada se vrate ovde, ne budu prihvaćeni tako lako, da moraju da prođu kroz jednu borbu. Šta si ti sad? Sad si ti išao tamo pa da nam pametuješ dok smo mi ovde bili. I borili se pod navodnicima za ne znam šta. Tako da tu moramo da se izdignemo iznad situacije i da svi zajedno radimo na tome da i naš Beograd i naša zemlja budu još bolja, a jedino tako će naša deca da ostanu, da se vrate naši ljudi iz dijaspore. Ovo što infrastruktura digitalna i internet je ono što daje stvarno predispoziciju da je jednostavno globalizacija na tom koraku može da padne. Jer u tom slučaju možda ljudima će stvarno biti lepše da odavde žive i da odavde rade preko kompjutera i da zarađuju plate koje su visoke. Raspričao sam se, ali... Ne, niste. To i jeste taj tok koji... Nemoj mi zameriti. Imamo jednu ženu koja odgovara na pitanje, ona živi u Nemačkoj, i odgovara na pitanje svih naših ljudi. Jer samo tamo je naš čovek i Bosanac, i Hrvat, i Slovenac, i Srbin, i još to nije bitno. Da vidite kako ona odgovara. Mene je zbunilo u potpunosti. Ona se zove Džođo Sara. Džođo, i ona odgovara na pitanje ljudi koji su tek došli ili, ne znam, dvoume se oko povratka u Nemačku. Ajmo da vidimo Saru pa da nastavimo sad sa njom kao temom. Pozdrav!
pozitivna strana jeste što je javni prevoz dosta razvijen. Koriste ga i stari i mladi, što je puno bolje za manje gužve u gradu, manje korištenje automobila i sačuvanje okolišta. Što se tiče djece, na samom početku života djeteta Njemačka nudi toliku finansijsku pomoć i za majku i za dijete, tako da mi je jako čudno da se ljudi sve više odlučuju za samo jedno dijete, a više životinja. Njemci žive u nekom strahu da neće moći prehraniti to dijete i dati mu sve što zaslužuje, a u stvari dijete nije to koje treba puno, roditelji su. Ko bi inače finansirao silna putovanja? Ovako, ja lično smatram, evo, ako neko od vas ne zna, u Njemačkoj dječji dodatak je oko 200 evra. Ako imate više djece, naravno da se taj novac osjeti. Ako imate veći ili niži životni standard, sve se to osjeti ili ne osjeti. Ja nekako ne mogu osuđivati zato što sam i sama majka, imam dijete i znam koliko je potrebno uložiti u dijete da se izvede na neki pravi put i ja nekako ne bih osuđivala. A što se tiče putovanja kao putovanja, iskreno, zar to nije predivno da djeca idu na putovanja i da od malih nogu poznaju drugi svijet? Znači, nema većeg bogatstva od putovanja i uspomena koje nam ta putovanja donose. Ja naravno ovdje gledam sve sa pozitivne strane, ali hoću samo da kažem da potpuno razumijem šta je Azra htjela da kaže, da pozdravljam to i hvala ti Azra što si podijelila svoje mišljenje s nama. Bubamara, ovdje sam već 3 godine, moj muž 10, tako da mogu reći nešto iz iskustva. Prošle godine se razboli moj svekar, neću da čitam poruku zato što je ogromna, ali znam o čemu se radi jer sam je prethodno pročitala. Radi se o zdravstvenom sistemu, znači jedna osoba je imala strašnu bolest, bila je u BiH, nije mogla da dobije termine, mnogo se novca trošilo, SMS-om se skupljalo, a ovdje u Njemačkoj zdravstveni sistem je fenomenalan, ako imate zdravstveno osiguranje, manje više je sve pokriveno. To je bila suština poruke i ja moram priznati da se ja s time potpuno slažem. Ako imate zdravstveno osiguranja, zaista ste dobro pokriveni. Naravno, i zdravstveno ovdje ima neke negativne i pozitivne strane kao i svugdje, ali mislim da što se tiče Njemačke negdje u prve 2-3 stavke stoji kao dobra stvar zdravstveno osiguranje. Hvala ti na podijeljenom iskustvu. Dobre strane Njemačke su pare. Općenito je bolji taj materijalni život. Loša strana što si daleko od porodice, prijatelja. Kad odeš na kafu nikog ne poznaješ, sve je nekako bezveze i hladno, nema naših ljudi. A jedini izlazak iz kuće je izlazak u shopping ili kupovinu hrane. Hvala ti puno na podijeljenom iskustvu. Meni je žao što neko kao jedinu pozitivnu stvar Njemačke vidi novac. Ako živiš u Njemačkoj i to ti je jedina pozitivna strana, moje mišljenje je da ne treba ni da živiš ovdje. A ako nemaš drugi izbor i ostaneš ovdje da živiš, onda treba da učinimo sve što je u našoj moći, da učinimo našu svakodnevnicu što je ljepšom mogućom. Naš je izbor da li će naši izlasci biti samo do trgovine. Naš je izbor s kim ćemo se družiti. Makar ovdje u Njemačkoj ima toliko nacionalnosti. Mi se mnogo družimo sa Aramejcima. Aramejci su predivan narod i čak što više imaju vrlo sličan humor našem. Družimo se sa Libancima, sa Turcima, sa toliko nacionalnosti. Znači, mi biramo s kim ćemo se družiti. U Njemačkoj ne žive samo Njemci, tako da mislim da je to velika pozitivna strana. Ali naravno, država kao država je takva, kao što rekao, red radi, disciplina i istina je da na Balkanu je potpuno drugačija situacija, da su ljudi tamo mnogo opušteniji i društveniji, da koliko god nas nekih negativnih stvari strefilo i koliko god da možda ljudi teško žive, mi smo tako opušteni i volimo da se družimo i to je nešto što ja mnogo volim vezano za Balkan. Moj muž, koji živi preko 30 godina u Njemačkoj, pokušavamo da se vratimo našoj kući, da otvorimo firmicu, jer sistem života u Njemačkoj nije više na nivou na kojem je bio nekada. Sve vrijednosti radne snage su Sada kreće priča o tome kako to izgleda kod nas i tako dalje. Kakav je vaš utisak sad kad ste poslušali sad? Kao i većina stvari, da bi se steklo iskustvo iz nečega, ti to mora probaš. Znači, ko je probao život napolju i proveo neke godine, može da pokupi verovatno većinu od ovih stvari koje se ovdje čuju i to je sve, što kaže, veoma individualno. Suština je da koliko god da si ti stručan i dok završavaš posao ili klijentu ili tom sistemu, oni će da te tolerišu i bit ćeš im okej.
ali postoji tačno jedna granica dokle ti možeš da ideš gore. Jednostavno, ti si Balkanac i to je to. To je vrlo teško i vrlo, znači, retko ko može da osjeti taj, koliko je to duboko dok ne probaš. Opremali smo jedan izuzetno ozbiljan objekat za izuzetno ozbiljnog klijenta i ja zateknem nadzor kako skida sa ovoga, sa kutija Made in Srbija. Ja prilazim, znači, Belgijanac i pitam šta radite to? Kaže, pa skidam ovo, da ne kažem šta. Vrlo ružnu reč. Ja kažem, molim. Kaže, kako ja da objasnim, pa sada ime kompanije Babaroga, da to stiže iz neke Srbije. Znači, to je moj lični događaj. Takvih scena je na svakom ćošku vrlo često, jednostavno, čovjek mora da se navikne na to. To možemo da uporedimo kao kad sada dođe neki iz, ajde, Azerbejdžana ili iz Bliskog istoka i kaže, evo ja sam vrhunski hirurg, daj da to operiše, ti bi rekao neka hvala. Znači, te neke distance uvek u svetu postoje, a te predrasude su gore možda otišle prilično visoko, jer su oni odavno formirali te neke svoje životne vrednosti, društvene vrednosti i mi kad upadnemo iz Balkana tamo, poremetimo im to, jer završavamo dosta posla za mnogo manje para, mnogo kvalitetnije, vrlo često, mnogo brže, jer oni neće, mi imamo situaciju gde u 3 sata čovek se pakuje. Ja mu nudim 100 evra da ostane 15 minuta da ovo zašafi, da bi ja mogao da gurnem neku komodu. I on me pogleda kao da sam ga opsovao, kao kako mislite da ostanem, kao moje radno vreme je završeno. Moj poslodavac može da kaže da ostane duže, ali kao ne pada mu na pamet da ostane 10 minuta duže. I taj sistem vrednosti koji su oni uspostavili nama teško pada. A sintetički, ne matematički. Dosta teško se uklapamo u tu priču, ali šta je važno? Ovo što ste vi rekli, Zorane, odlazak gore, pogotovo stručnih ljudi, može da generalizuje jednu ozbiljnu priču da ta iskustva od sistema koji su napravljeni, koje funkcionišu, se vrate ovde. Jer, znači, njihov uspeh, meni je, da me ne shvate neko pogrešno, kad imam komunikaciju sa prosečnim mojim kolegom, od njih 10... Znači, 9 je ispod prosečno obrazovan od našeg jednog prosečnog inženjera. Oni imaju jednu prilično usko obrazovnu sferu, oni dobro poznaju staklo i to je to. Kaljeno staklo je to. Sad kad bi pričao o čeliku, o mermeru, o svemu, nema šanse. I naš čovjek dosta dobro i lako upada u to, jer su naši fakulteti vrlo dobri i kvalitetni i široki su. Obrazovanje je u principu nekada, pogotovo 70-ih, 80-ih, do početka 90-ih bilo vrlo kvalitetno. I takvi ljudi, sada kad dođu gore i kad uhvate kako funkcioniše sistem, taj sistem kad bi se primjerio u Srbiji, ja mislim da bi naš progres išao dosta ozbiljno, ali ono što je Zoran rekao, vrlo često se desi da kaže, e, ti ćeš da mi kažeš. Ako se sjećaš, pravimo ono bijenale, pre nekoliko dana je bilo uvod u to gde skupljamo najbolje arhitekte naše i sveta koje su napravili fascinantne, pa smo pokazivali najveće zgrade na svetu, najveće komplekse, sve. I takvi ljudi kad dođu ovde, recimo da dođu na fakultet, ne pojavi se niko od profesora, niko živi, a oni su dostigli veličine kakve, kao ne mala nepravda. Naš sportista, kad uspe, ja, veliko poštovanje naravno za sport, znači mi imamo čitavu naciju koja ih podržava, ali sad imamo recimo naše naučnike koji dobiju najveće svetske nagrade, znači kakve retko ne dobijaju nacije koje imaju stotine miliona ljudi, to ostane nekako dole. I onda ti ljudi, kao da ih je sramota. Na tome se isto radi, da. Mi sve češće, oni pitaju, ošto niste objavili da su naši matematičari, da su naši. Mi to objavimo, ljudi to još uvek nisu spremni da prihvate, da shvate, da se zadrže. To je veliki posao medija da objasni koliko je nauka i struka po bilo kom osnovu bitna za napredak jedne države. Miki, kako ona tebi zvuči? U jednom momentu si se ti nasmio kao ako imaš socijalno, divno je njihovo socijalno, i onda ti kaže, ako? Ne, čekaj, prvo kako da dođem do tog socijalnog. Treće, ona se druži sa sebi ravnima i neprihvatljivim prema Nemcima. Dakle, što se ne druži sa Nemcima, jel? Što se ne druži sa Švajcarcima, što se ne druži sa Englezima. Pa sad što je oni neće. Oni je neće, ne nju, nego neće nikog takvog. Šta će im? Dakle, Nemac vrlo
dobro zna koji su poslovi za njega. Vi imate jako malo Nemaca koji su frizeri. Jako malo. Jako malo. Muški frizer možda bude neko ili sa Bliskog istoka, Turčin, eventualno Bosna, Srbije, tu se priča završava. Nema ništa toga više. Vi si zato odbio te ugovore koje su ti nudili? Pa ne, ja sam odbio te ugovore zato što je meni u Srbiji dobro. Ja u Srbiju baš mnogo volim. Beograd jako puno volim. Mentalitet mi odgovara, fenomenal. Ovo je moje more. Ja sam riba u ovom moru. Dakle, šta hoću ti kažem? Dakle, ja insistiram da moje deca dobiju slobodu. Ja sam ih vodio svuda po svetu. Svuda. I nemam ništa protiv da on kaže, tata, studirao bi tamo, ili da čerka kaže, vidi, ja sam zainteresovana. Ma ne, ja nemam nikakav problem. Ja samo njima otvaram mogućnost da oni probaju, vide, budu. Nikakav problem. Nikakav. Dakle, međutim, daj mi svojim primjerom svakodnevicu koja je neverovatno, dakle, neplativa u odnosu na svetsku. Dakle, ne plati. Svi moji prijatelji, ja imam kumova bezbroj po svetu. Ma niko ne živi istim životom kao ja, a 10 puta su bogatiji od mene. 10 puta svi. Ja sam podstanar, ja plaćam kiriju moje gazdarici. Ja plaćam kiriju moje gazdarici. Nemaš tu ideju da moraš da imaš svoje nekretnine? Ma ne, ja sam došao na ovaj svet praznih ruku, odlazim praznih ruku. Meni je zadatak da budem srećan, da svoju porodicu učinim srećnim. Razumeš? Sreća, sreća. Samo, nisi opterećen. Ma nisa čim. Samo me interesuje zadovoljstvo. Ja uživam u ovom razgovoru. Ja bi sad ovo platio sve što imam, moj razgovor. Jer ovo je meni fascinantno provedeno vreme. Sam naučio od ovih ljudi, od tebe danas, od ovih tvojih gostiju. To je fantastično nešto. Ja, ovo je meni neplativ događaj. Neplativ. Hvala. Džane, ti si već napravio popis nekih problema i stavki. Ne samo probleme, ja imam komentare. Ajde. To je pitanje u kojoj okolnosti vi ste rastao. Moja familija i otac i majka su bili obrazovani ljudi i su bili kompletno optimista. Ovde, kad nešto nudim, prvi reč što čujem, pre što sam i objasnio koji ide, nema šans, ne može ovde u Srbiju, ne može nikako. Puno smo puta građani, puno je problema ovde. Ne ima problema ovde, najveći problem je u glavu. Imamo resursi, imamo kapacitet, imamo obrazovani ljudi, ali su doživjeli prvo komunizam, to je veliki preprek za konkurencija. Prvo, negativna selekcija i sada mi smo u nekoliko domen na planet da možemo biti prvi na planetu. A na tom sekciji treba nama vođe ko će da kaže, ok, ovde mi smo u nivo broj 1. Kao primjer, zašto treba privatna firma da radi stvari što bi vlada mogla da pomogne? Imamo ovde Creator Studios. To su studio ko su osnovili Srba ovde, ko radi najveće projekta u Japan za anime. Što je veći biznis nego svetski biznis Toyota. Anime. A ovde imamo privatna firma srpski ko nije dobio toliko podršku što bi trebalo od naše ni grad, ni država. Oni konkurentni su za japanski anime. To je nemoguće da to čuje. Tu radi sami bez podršku što bi trebali da imaju. Proizvod... Samo kažemo ljudima, to su u pitanju kreativni centar koji radi, anime su crteni likovi, karakteristični. Za film u Japan ko se širi oko planetu, ko daju Japan više profit nego prodavanje kola iz Toyota oko širo planetu. Zašto nije naša država, naše vlade, naša, o, evo tu je rudar zlato. Ajde angažujemo 500 ljudi za stipendiju od država da mi pojačimo taj biznes, da uradimo u partnerstvo, privatne državne partnerstvo. To je jedan primjer. Kola bi sam već pričao. Medicinska kanabis bi sam već pričao. 4.5 milijarda dolara Kanadi godišnje zarad. Legalno. Amerike više. Imamo lepših tema od kanabisa. Ne, ne, ali na svakom, a u negativnom smeru, gledaj šta imamo. Lepo je vreme. Zašto nemamo mi ovde bar sva autobusa u glavni grad električni? Samo to. Sva taksija, sledeći korak, samo električke. Otpadna voda iz Beograda.
mi bacimo sranje u Dunav na nivo gde niko nije konkurentan za nas. A jeste li sigurni da su električni autobusi sigurno bolji od svih ovih? Sigurno bolje, znam to, to vidi se oko planetu. Nisu, manje zagađenje, manje zagađenje. Nije, Džone, on manje zagađuje, ali se puni na stanicama. Ali to se na Kolubari puni. Suština je da vi imate dobre ideje, ali ste u nekim delovima... Dva vizitkartica, a dobro ide se širi. Budete suviše ostrašeni. Samo još jedan kritika, treba da kritikujem. Ja sam novinar. Još jedno pa da mu damo... Tri puta danas, uz put do ovaj studiju, ja sam imao prekida struja u moj komšiluk. To znači u centru grada, živim u Zeleni venac, nismo imali tri puta u jedan dan struju. A poslednjih pet godina koliko puta niste imali struju? Ba, to treba da gledamo. Koliko, recite. Recite odmah sad. Jeste imali poslednjih pet godina problem sa strujom? Jesam. Koliko puta? Ba, ne znam koliko, ali dosta. Malo, imali ste sad, pa. Ne, gledajte statistički to. Ali, u zemlje koje je Tesla, da imamo mi jedan put prekida struje... Nikada u Americi niste bili, pa ja sam bio u Njujorku kad ceo Njujork nije imao struje. Jeste, to je retko. To je retko. Ali ja samo pričam o stvari ko može da se poboljše. Slažem se, da to stvari. Ako mi uđemo u duboku saradnju za zemlje ko su naše prijatelje. Ja pričam specifično više i više o Kine. Ja bi otišao tamo besplatno u interes naše država. Meni ne treba ništa, ali treba angažman u našom stranu da oni će da radi stvari na visoko nivo, na veće investicije. Kao primer, ja bih rekao, Trepča, treba da se radi bilo koji je problem za Kosovo, mi podelimo profit za lokalne ljudi tamo, ali to treba da se otvori sada. Toliko je bogatstvo. Kinezi bi ušli u tom priču ako mi bi mogli pravi neki pregovor za takozvane nezavisne Kosovo. Uzmi treću vizit kartu, moramo da čujemo gradonačelnikove odgovore. Dakle, na vašem nivou je samo jedno pitanje koje sam ja čula više puta, to je zašto je u Beogradu ulica dobila ime Nikola Tesla jednosmerna. A ovo sve ostalo mislim da se i ne tiče grada. Dakle, kada bi vam neko sad od vaših najmilijih rekao tata, striče, nebitno, hoću da idem, vi bi rekli slušaj. Na inostranstvo? Da. Idi, stekni iskustva i vrati se ovde. I vrati se ovde. Ja sam išao i u usavršavanje i kao lekar. I u Americi i u Nemačkoj sam bio i mislim da je sigurno u današnje vreme treba putovati, treba razmenjivati iskustva, treba prihvatati ovakve diskusije i savete, ne uzimati sve zdravo za gotovo, ali potpuno razumem da ljudi iz različitih uglova gledaju stvari i da jednostavno na kraju treba podvući crtu i ono što je u interesu svih nas raditi. Jedno od pitanja koje je ovde danas isto bilo u ovim zadnjem prilogu postavljeno pitanje dece. Ja kad sam bio u Americi, bio sam 6 meseci tada u tom prvom trenutku i razmišljao sam da ostanem. I tada sam razmišljao o tome zašto bih ostao, zbog bolje budućnosti moje dece. I onda sam razmišljao šta ja to u stvari hoću. Ja hoću da oni idu u najbolje osnovne škole, srednje škole, fakultete. Hoću da sviraju gitaru, da idu na plivanje, da vežbaju glumu, možda imaju talenta, da proverimo. I kad sam razmislio koliko to tamo sve košta, pomenuli ste matematičku gimnaziju, tu decu koja su na matematičkim gimnazijama dobijali nagrade. Moja su deca išla, jedan je išao duže, jedan kraće u matematičku gimnaziju. Pa znate koliko to košta u Americi? Takva škola tog ranga. Pa vi morate odmah da uzmete 3 kredita, da otplaćujete ceo život, da bi dete vam išlo u te najbolje škole i da bi završilo te najbolje fakultete na zapadu. Znači, samo to da otplaćujete, da ne mislite o stanu i o kući. To sve jako puno košta. A onda sam rekao, pa ja, ako ću oni da uče i ovde, da se organizujemo dobro, na kraju su išli u te najbolje škole koje sam ja procenio da su najbolje i mislim da smo da kucnemo drvo dobro procenili. I jednostavno, na taj način je pitanje sada tog aspekta, ako želimo našoj deci bolju budućnost, da li je bolje da tamo idete, pa da ne možete da dobacite do takvih škola i do takvih uslova i da im ponudite sve te mogućnosti, kao što ste vi rekli vašoj deci, da oni mogu da biraju posle na kraju i da sami donese odluku, gde je to lakše, tamo ili ovde.
Ovim ćemo završiti i zaključiti, ako gradonačelnik to kaže, ja dodajem besplatne škole, najkvalitetnije imamo Kranje, svi zajedno su besplatni u Srbiji, besplatna je osnovna, srednja, vaše, ako učite, ako ste na budžetu, ako učite, ista stvar i sa fakultetima, sve dalje od toga, ako ste spremni da izađete iz struke i savijete kičmu i radite 12 sati u bilo kojoj drugoj zemlji, probajte to prvo da uradite ovde, pa makar i na dva posla, i da vidite šta dobijate, ali zaista radite kao u Nemačkoj. Zaista radite kao u Nemačkoj. Niko vas ništa ne govora, ne nagovara. Ako je sam gradonačelnik rekao, idite, pa se vratite. Možda je to najbolji način da to saznate. Hvala vam što ste bili gosti. Mi sad idemo na reklame.